Nadam se da ste dobro, nadam se da ste spremne da učite o nekim važnim stvarima večeras. Ja obično petkom uveče pravim ova predavanja jer sam ja petkom uveče u najvećem gasu i u petkom uveče sam toliko inspirisana i toliko spremna da prenesem jako puno vrednosti. Tako da nadam se da ste i vi spremne i da ste se nekako otvorile za promene. Pretpostavljam da jeste zato što je i takav period godine gde jednostavno sve nam nekako ide u prilog što se tiče promena, što se tiče postavljanja ciljeva, ostvarivanja ciljeva i tako dalje. Ali evo, večeras ćemo dodatno nekako da dopunimo tu priču. Ja sam zamislila da ovo predavanje bude uvod za vodič za manifestovanje koji će se održati sledeće nedelje od utorka do petka. U pitanju je online događaj koji traje 4 dana i prva 3 dana na tom događaju pričamo onako tri neke različite teme. U toku ovog predavanja ću vam onako ukratko, kada pričamo o nečemu, dodatno ispričati gde u vodiču ćemo se baviti tom temom i za šta je to vezano. A 4. dan sam zamislila da bude Q&A, da budu odgovori na vaša pitanja, zato što pretpostavljam da će biti mnogo pitanja jer je tema toliko spektakularna i toliko važna. Tako da, eto, želela sam da vam pružim mogućnost da večeras vidite, čujete neke stvari, da prepoznate da li je sada trenutak da na ome malo više radite, da li je trenutak da se otvorite za neko novo viđenje stvari, za neku novu realnost i za neke velike promene po pitanju vaše ličnosti, objasnit ću kako. Ali sa druge strane, naravno, želim i da održim predavanje u kojem ću pričati generalno o energiji, manifestacijama, ženskoj energiji i da podelim neke informacije koje verujem da mogu same po sebi da budu vrlo transformativne. Ono što želim da vas zamolim jeste da radite jednu stvar tokom ovog predavanja, nešto što sam ja uvidela u prethodnom periodu da mi je zaista onako presudilo što se tiče kreiranje rezultata, što se tiče primene nekog sadržaja i kreiranje rezultata kao posledica, a to je da kada nešto gledam ili slušam, da doslovno zamišljam kako se ta osoba meni obraća. I želim da svaka od vas ovde večeras, šta god ja pričala, doslovno zamišlja da baš njoj pričam, jer baš vama i pričam. Objasniću sad kako to mislim. Ome sam pričala pre nedelju dana, čini mi se, ili 2 nedelje sa jednom klijentkinjom na programu i bukvalno smo obe plakale tokom poziva. Ali ono što mi je bitno jeste da ne razmišljate, ono što mi često radimo jeste da kada slušamo nešto, mozak prosto radi po tom nekom principu prepoznavanja. Kao, aha, znam ovo, aha, ovo mi ima smisla, aha, ovo mi je poznato. Ali ono što ne radimo jeste da odmah ne prebacujemo to kako se ovo odnosi na mene i kako ovo mogu odmah da iskoristim za kreiranje nekih rezultata. Tako da sada, i naravno svi vi koji ovo budete gledali naknadno, i naravno poslaću snimak i vama, tako da vama koji ste ovde večeras, tako da možete opet da ga pogledate, hoću da sve vreme razmišljate, ok, kako se ovo na mene odnosi i kako ovo mogu odmah da iskoristim za svoj napredak i za svoju promenu. Zašto kažem da se ovo baš na vas odnosi, zato što poenta svega jeste da smo mi i te kako povezani i da nijedna od vas ovde večeras nije slučajno došla. Ne sluša slučajno ovo večeras, zato što slučajnost ne postoji. Postoji samo kreacija, postoje manifestacije i postoji sinhronicitet i postoji kokreacija. Dakle, svi smo ovde na ovom svijetu da jedni drugima pomognemo da se otkrijemo i spoznamo u ovom životu. Izvinite, imam jednu gospođu, jednu gošću. Come here. Kao što znate vi koji obično dolazite na moje predavanja, moj muž uvek se nekako izgubi u ovom periodu i onda ja svaki put ostanem sa njom sama, a ona kad je sama ne želi da bude sama u dnevnoj sobi, nego ona mora da bude prisutna tu gde sam ja. Tako da, say hello. Danas se šišala, tako da je jako lepa. Spremna je. Šta sam želela da kažem ovim? Želela sam da vam kažem da ja ovo večeras što pričam, pričam sa razlogom i pričam vama baš sa razlogom. Zato što ste došle večeras ovde da čujete neke stvari koje niste možda mogle da nađete i čujete na nekim drugim mestima, a mogle ste da poverujete da ćete ih čuti od mene. Tako da, faktički, ja sve ovo što pričam i to što ja uvek kažem, gde god pričam sa ženama, radim sa ženama, kažem, ja ne znam šta ću reći
sada na ovom pozivu, ali ću reći ono što je tebi potrebno da čuješ. Ti ćeš faktički, to mi se stalno dešava na coachingzima 1-1 u programu, da bukvalno ja dođem bez neke velike agende o tome kao šta ćemo da radimo i o čemu ćemo da pričamo. I ono što se desi jeste da krenemo da pričamo o nekim temama koje su toj osobi u tom trenutku baš bile potrebne i o kojima je ona nekako osjećala, za koje je nekako osjećala da je red da na njima radi. I onda često krenemo da pričamo o nečemu, ona kaže, jo Bože, baš sam o tome razmišljala danas, jo Bože, baš sam mislila kako bi to bilo super ili baš mi je bilo potrebno da čujem ili baš sam spremna za ove stvari. Tako da želim da osvijesti svako od vas ovde večeras jeste da ja ne pričam ništa zato što kao ja to tako želim da pričam, nego zato što je vama potrebno da ovo čujete i vi ste odlučile šta ćete čuti od mene večeras. Ja sam samo došla da vam to kažem. Tako da nadam se da ste spremne da čujete ono što vam je potrebno da čujete večeras. Dobro, rekla sam u mailu da pripremite papir i olovku, nadam se da ste to uradile, prosto nešto ne promakne. I ono što je poenta ovog predavanja večeras jeste da ovaj proces ceo na kom ćemo da radimo, samo sekund, izvolim, bude potpuno intuitivan. Hoću da bude energetski proces. Neću da večeras nešto mnogo razmišljate, neću da večeras se mnogo nešto udubljujete umno, nego hoću da osjećate večeras i da se prepustite, da se otvorite, da pustite svoju dušu da priča sa vama kroz mene. Kroz ovo što ću ja da govorim, želim da osetite povezano sa svojom dušom i da osetite šta vam govori. Da li je ovo za vas? Da. Da li je ovo za vas? Ne. Ja ću nešto da kažem, vi ćete da osetite neku varmicu. Osetit ćete da se nešto bocnulo. Osetit ćete neku ekspanziju, neko otvaranje ili zatvaranje, grčenje. Hoću da hvatate te stvari, jer to je poenta svega ovoga. Ja sam u prethodnom periodu aktivno radila na ovome i večeras, ovo što ću ja da podelim sa vama, to je proces na kom sam ja radila i za koji sam se ja otvarala i o kom sam učila 7 godina. Znači, ovo što ćete čuti večeras i sve što ćete tek čuti na vodiču, bit će 7 godina rada na sebi, 7 godina prikupljanja znanja, informacija, iskustava, alata koje ćete vi dobiti sad ovako. I zato kažem, nemojte da propustite priliku da uzmete ono što vam je u ovom trenutku potrebno i da nešto odmah uradite sa tim. Zato što to može da bude toliko transformativno i toliko ovo jedno samo predavanje, zavisno od toga šta uradite sa njim i sa svim onim što ću vam dati, može da vam transformiše ceo život. Zato što hoću da podelim neke stvari sa vama za koje ja do ove godine, do pre nekoliko meseci nisam znala i koje su mi bukvalno falile da bih došla do tog skoka, do tog prelomnog trenutka u životu. I sada kada ih vi budete imale, jako je šteta da ih ne iskoristite i da nešto ne uradite sa njima veliko. Da biste zaista se približile sebi, životu i snova i postigle ono što želite. I ono što ja sam isto rekla u videu koji sam snimila juče, vrlo često kada se otvoriš za neke nove stvari, povežeš se sa univerzumom, dozvoliš, počinješ da postižeš ono što želiš, a istovremeno počinješ da postižeš i ono što apsolutno nisam ni znala da želiš. Ali kad se desi, osvestiš, o Bože, baš mi je ovo bilo potrebno, baš je ovo bio moj put, baš je ovo ono što mi treba. Dobro, želim da mi kažete, sad pošto sam krenula da se pričam o duši, i krenut ću odmah sa tom pričom, kažem, uopšte nemam neku, ja sam napisala da sve beleške, ali uopšte nije u tome poenta, nego poenta da osetim ja, onako, taj neki nagon da nešto kažem i da nešto podelim sa vama. Ali sad kad pričamo o duši, sad ću malo više da se osvrnem na to, ali želim da mi napišete da li osjećate svoju dušu, odnosno pretpostavljam da osjećate, već i većina vas koja je ovde večeras. Hoću da mi kažete ne samo da li osjećate, nego gde je osjećate. I sad ću da vam objasnim zašto je to bitno. Zato što ako si jako puno u glavi, kao što sam ja bila i kao što je većina žena sa kojima ja radim i većina žena koje mnogo postižu i koje su jako ambiciozne i koje se trude da budu organizovane, disciplinovane, vredne, da zaista daju svoj maksimum, ono što nam se često dešava jeste da završimo u svojoj glavi, ali da svoje telo potpuno zanemarimo. I onda krećemo da se osvrćemo na to telo samo onda i tek onda
kada ono počne jako da nas doziva. U smislu, umorna si, u burnoutu si, osjećaš se frustriran, osjećaš se nezadovoljno, osjećaš se neusklađeno, osjećaš se kao da nisi tu gde bi trebalo da budeš. Ne daj Bože, ode u neku drugu krajnost, u smislu, počinje nešto da te boli, počinješ da osjećaš neke simptome. Meni se to desilo nakon dosta gušenja svoje duše, da sam došla do nekih dijagnoza koje su samo tako isplivale u jednom trenutku zato što sam ja bila u velikom neskladu sa sobom. Došla sam do insulinske, do hipotireoze. Hvala Bogu, sve to se onako jako lako jenjava. Ali ono što je bila poenta jeste da sam ja svoje telo jako ignorisala, svoju dušu jako ignorisala i da bi to dovelo, ok, možda do nekog uspeha koji je spolja izgledao kao uspeh, ali džabe taj uspeh spoljašnji ako se ti ne osjećaš usklađeno sa sobom. Jer mi ne želimo tamo neku stvar spolja, mi želimo tu stvar spolja zajedno sa tim paketom emocija koje će ta stvar spolja izazvati unutar nas. I onda kada si ti u neskladu sa sobom i sa svojim željama i sa svojim ciljevima, ne osjećaš se srećno, nego, kažem, ulaziš u neke negativne emocije. I onda meni je bilo potrebno da krenem malo više da se fokusiram na svoje telo. Jer kada se malo opustiš, prepustiš i pustiš svoje telo na miru, onda kreće to telo da ti šalje neke signale, ne samo negativne, nego i pozitivne. Tako da ja sam onako baš posljednjih godinu dana se jako posvetila osluškivanju svog tela i počela da uviđam kako moja duša sa mnom komunicira. I onda sam shvatila, aha, kada se uplašim, kada naiđem kao na neki zid ili kada se desi nešto što mi onako što me iznenadi, možda na trenutak zabrine, bude mi nekomforno, nelagodno, desi se u mom želucu nešto, osetim onako kao da mi se želudac zgrči. Onda sam osetila da ne znam, kada osjećam ljubav, kada se otvaram za život, kada osjećam ljubav ne samo prema drugim ljudima, nego i prema životu, prema sebi, prema bilo čemu, osjećam bukvalno kako mi se ovako ovaj deo potpuno širi. Tako se otvara doslovno. Onda nije čudo što mi crtamo kao srce ljubav, zato što zaista utiče na naše srce. I ono što je meni možda najpresudniji mehanizam kroz koji duša priča sa mnom, a to su, mislim, jako nije uopšte kao lepo, ali je istinito, a to je ovaj deo. To je ovaj deo, a to su moja creva. To je ono što kaže drugi mozak, gde ja bukvalno kada se jako otvorim za neke nove velike manifestacije, kada bukvalno se otvorim za to da sam, pričat ćemo malo kasnije, otvorim se za to da sam već tamo, da sam već stigla tamo gde želim da stignem, da se manifestovalo, da se desilo, da mogu da se opustim, da se prepustim, da uživam, tu je, desilo se, bukvalno osetim ako kao da izdahnem i kao da mi se ovaj deo onako skroz otvori. A do tada sve ovako ovdje bilo blokirano. Tako da hoću da mi napišete. Evo, znači, kod mene su to želudac i creva, apsolutno. Kaže mi srce, zavisno od situacije. Nekome su pluća, znači, delujemo na različite načine, funkcionišemo na različite načine. Tako da hoću da mi napišete gde osjećate svoju dušu i kako duša komunicira sa vama najčešće. Ono što ste primetile, slobodno se opustite, recite šta god vam prvo padne na pamet, uopšte nije poenta kao ispravan ili pogrešan odgovor, nego samo želim da vidim kako vi to osjećate. Kako osjećate onaj deo, ne fizički deo vas da komunicira sa vama u tim nekim trenucima sreće, tuge i tako dalje. Srce i stomak, oh my god. Stomaci su nam u haosu. Stomak sve trpi uvek na kraju. Srce, baš mi lepo. Zato što ja preko srca ne osjećam mnogo. Kažem, to sam osvetila tek nedavno. Aha, kao postoje neke stvari koje mogu da osjetim na taj način, ali nije mi kao srce presudno. Ajde, pišite mi. Oh my koje ste vi legende. Odmah ispod ključne kosti. Jo, vrh, vrh, vrh. Ali pazite koliko vi treba budete prisutne i u kontaktu sa mnom da bi vi to osvestile. Znači, predobro, predobro. Želudac i kičma. Oh my god. Jako sam sad fascinirana. Bravo. Kičma. Wow. Upravo sam ozadila, pa sam napisala predobro. Ali kičma, da, to mi je sad jako bravo, Ksenija. To me baš nekako sad natrala se zapitam, zato što meni, na primer,
Meni, na primjer, kada jako puno radim, ali sad ja sam to, pazite, koliko sam ja to povezala, nisam što svestila, koliko sam ja to povezala sa tim što kao sedim za računarom, za laptopom i radim, ali šta sam primijetila? Ne dešava mi se uvek da me bole leđa nakon rada, nego da mi se dešava da me zaboli taj deo skroz iza kada radim neke stvari koje mi se ne rade. Kada sednem, ono kao, ajde da odradim, mora da bude odrađeno, aj malo više da se istimam, ajde da to završim, zapravo počnu leđa da me bole. Tako da, ali kažem, nije uopšte do kao mnogo rada, nego do mnogo rada koji mi ne prija. Tako da, make sense. Oh my god, znači stomaci su nam u haosu. Dobro, znači imamo i kičme i ključne kosti i tako. Ali pokušavam shvatiti mi kao ispod ključne kosti. Fun. Malo ću da se fokusiram više na to. Ok. Nastavljamo dalje. Jako ste me sad E, dobro. Hoću da sad podelim sa vama prvo jednu svoju priču iz prošlosti. Kako sam se zaglavila, kako sam udarila u zid, kako sam bila nesrećna i kako sam izašla iz toga. Hoću da podelim sa vama, kao što sam rekla, sve svoje velike manifestacije iz ove godine, koje su mi onako bile potpuno spektakularne i koje su mi ono, razbile moje blokade u jako velikoj meri. I za kraj hoću da podelim naravno sa vama proces od 5 koraka koji me je doveo do ostvarenja svake od tih velikih manifestacija. I ovaj proces u koji ćemo mnogo dublje ući u vodiču. Znači svaki od ovih koraka sada ću da spomenem, ukratko da objasnim, ali sve do detalja pričamo tamo. I to je proces koji je baza za ceo život. Za ostvarivanje svega što želiš u životu. Za osobu koja želiš da postaneš. Za život koji želiš da živiš. Nemojte mi reći da se zakucavam. Da li se zakucavam? Molim vas, nek mi neko drugi kaže. Nadam se, Ksenija, da je do tvog neta. Bolje nego do mog. Dobre, sećam se sad. Ne znam, Bože, šta je to bilo? Neki kontrolni ili tako nešto. Ne kontrolni. Kontrolni osnovnoj školi. Ne, nego neki ispit je bio. I sećam se da sam došla. Kao bila je neka greška u pitanju. I onda sam ja, ne mogu sad šta je bilo, tačno, nebitno. I došla sam kao na te neki pregled, čini mi se, ono kao neke konsultacije i da bi ta profesorka shvatila kao, jao, kao pogrešila sam, jao, kao izvini, ja kažem, bolje vi nego ja. I ona kao gleda, bolje vi nego ja. Tako da, bolje jednoj osobi nego svima. Dobro. Šta se desilo? Prošle godine, ne samo prošle godine, ajde, stvari da krenemo od početka. Kažem, ovaj proces na kom sam ja radila 7 godina je proces koji je onako meni ceo život moj promenio i proces koji me je otvorio za toliko spektakularan život, toliko srećan život, toliko usklađen život, za život koji većini ljudi nema smisla, za život koji većina ljudi ne može da zamisli, ali ne mislim da je bitno šta većina ljudi može ili ne može, nego da je toliko, da se toliko često nalazim u manjini ljudi zato što ljudi smatraju da ovo nije moguće. Nije moguće da neko ovako živi, da neko ovako funkcioniše, da neko ima ovakvog partnera, da se neko osjeća ovako na svakodnevnom nivou, da ima ovakav posao, da ima ovakve klijente, da je okružen ovakvim ljudima, da ovoliko zarađuje, da ovako provodi vreme, da ovako mi izgledaju dani. Znači, došla sam bukvalno do života koji je nelogičan većini ljudi i dešava se onda jedna stvar, ovo nije tema današnjeg predavanja, ali ću reći, dešava mi se vrlo često jedna stvar, a to je da pričam sa ljudima i da ne mogu da se povežem sa ljudima, sa većinom ljudi, što, na čemu sam zahvalna na kraju dana. Naravno da inicijalno nekad može bude teško, kao aha, ne razumemo se baš najbolje, ali sam osvijestila, ok, sa ljudima možda se povezuješ na puno različitih načina i uvek nekako meni, i zbog posla, ali ne samo zbog posla, nego zbog mog funkcionisanja uopšte, presudno mi je da razumem ljude. I uvek polazim od toga da razumem ljude, ljudsko ponašanje, odakle ponašanje dolaze, odakle njihove emocije dolaze, način razmišljanja i tako dalje. I zato ja radim ovaj posao, da sam dobra u ovom poslu, zahvaljujući tome što razumem i mogu da vidim širu sliku. Ali ono što se dešava s ove strane jeste da kada toliko unapredite svoj život i promenite život iz korena u željenom smeru, u određenom smeru koji je u skladu sa vama, onda dešava se da vam ljudi pričaju, baš sam imala nedavno tu situaciju, da mi neko pričao kako mu je, ne neko, nego nekoliko ljudi mi pričao kako mi je na poslu i kao, znaš kako je to kao, znaš kao ljudi. I ja sam uzmano kao, da znam, u smislu znam kako je tebi, ali ja ne znam zato što ja to ne živim.
Ja stvarno hoću da vam ovo pričam, kažem ništa od toga nije bila ni ovdje, ali pričam ono što treba da čujete, jel? Ja, na primjer, jako ne volim kada ljudi koji krenu da rade na sebi, koji krenu da postižu uspjeh, koji kreću da ostvaraju velike rezultate, prestanu da pričaju svoje viđenje stvari sada, iz ovog ugla. Nego pričaju ljudima kao na onaj način na koji oni smatraju da im je potrebno to da čuju iz njihovog ugla. Znači, ja sam morala da se vratim unazad i da prosto se povežem sa vama na nivou na kom ste negde vi sada, pa vam je potrebno da čujete te neke stvari da pređete ovde. Ali ono što ja mislim da je još važnije je da vam pokažem šta je moguće, da budem primer mogućeg, jer džabe vama da vi radite na nekim stvarima, ako ne shvatate, ni džabe, ali mnogo je lakše da dođete do nekih stvari, evo sad mi se odmah javlja druga misla, znači halt. Mnogo je lakše da dođete do nekih stvari kada znate da su moguće, da ih već neko živi. Znači nije kao, jao, eto, to je možda moguće za nekog tamo. Ne, nego evo neko živi. Ja sam sve u životu što sam postigla, imam utisak postigla zahvaljujući tome što sam prvo videla žene oko sebe, žene iz Srbije ili žene odakle god, mlade ili stare ili šta god, koje su u skladu sa sobom i koje žive život vredan življenja. Ja sam bila u fazonu, pa dobro, ako može ona, mogu i ja. Ono što je jako bitno, to je da shvatite kako da se upoređujete s drugim ljudima. Treba da se upoređujete s drugim ljudima i to samo isključivo na način da se povezujete sa njima preko toga što vam pokazuju šta je moguće. Znači, ako je neko bolji od mene u nečemu, a mnogo ljudi je mnogo bolje od mene u mnogo čemu, ja, ok, u redu je da osjetiš inicijalno kao možda da te nešto bocne, ali druga stvar koja treba ti bude, druga misla koja treba ti bude, aha, znači moguće. Znači moguće je, znači treća misla, znači moguće i za mene. Ja sam sinoć shvatila jednu stvar koja možda će nekom biti smiješna, ali ja, na primjer, uopšte nisam bila svesna da postoje u Srbiji ljudi koji su milijardieri. Ne znam da li ste vi toga bili svesni. Ali ja sam mislila da su ljudi u Srbiji, kao najbogatiji ljudi u Srbiji, da su možda milioneri. Možda imaju nekoliko desetina ili stotina miliona nečega na računu. Ne dinara, nego eura, već nečega. Nekih velikih valuta. Ali nisam bila svesna da postoje ljudi u Srbiji koji su milijarderi. Meni kao milijarder u glavi je tipa Trump. I sinoć, ne znam, na TikToku lista mi izađe mi neki video od nekog momka koji priča o tome kako, ko su pet najbogatijih ljudi u Srbiji i priča sad, ne znam, peti, četvrti, treći, drugi, prvi, svi su milijarderi. Prvi je Mišković koji ima možda čak 2,5 milijarde, tako nešto, vrednosti, neto vrednosti. I ja bukvalno pričam Nikoli. Mislim, ja znam da sad ovo možda zvuči stvarno, ono, besmisleno nekome, ali ja kad sam to čula, u meni kao da je nešto kliknulo. Ja kao, čekaj, čekaj, znači, moguće je da u Srbiji neko zarađuje milijarde eura. Znači, ako tamo neko može, pa znači mogu i ja. Znači, možemo mi ovdje, može i neko drugi. Jer znači, ako postoji ne jedna osoba, nego pet osoba koje imaju preko milijarde, znači, to nije nešto nemoguće. To je samo kao, ok, malo je izazovno da pomisliš, da poveruješ da možda dođeš do toga, ali moguće je. Znači, moguće. Tako da hoću sada, evo, vraćamo se s Miškovića na mene, ne pa na vas. Znači da kada vam neko pokaže svoj primjer i pokaže vam šta je moguće, poverujte. I dajte sebi dozvolu da krenete za onim za čim vas vaša duša vodi. Sad ću vam pričati malo o duši. Dakle, šta se desilo? Desilo se to da sam ja pre 7 godina, kada sam počela da radim na sebi, krenula iz jako, jako velikog nezadovoljstva. Bila sam u Americi, neću pričati to, pričala sam to u jednom od videa, možete naći na mom YouTube kanalu. Ne znam kako se zove, naći ćete ga, uglavnom nešto kako, o životu, neka opšta tema je bilo u pitanju. I radi se o tome da sam ja došla iz Amerike vrlo nezadovoljna, frustrirana i shvatila, ok, ja moram nešto da promenim. I shvatila sam da mi život uopšte nema smisla, iako sam generalno bila uvek jako uspešna, iako sam bila sposobna da ostvarim svoje ciljeve, iako sam bila nekako osjećala sam da sam na pravom putu, ali se nisam osjećala usklađeno sa sobom. I sad, ok, bila sam jako mlada, imala sam 20 godina i vremenom tak radila sam, usklađivala sam se sa sobom, menjala sam stvari i tako dalje, postala sam zadovoljnija. I šta se desilo prošle godine? Prošle godine, hoću da onako kao malo suzim priču, desilo se to da sam ja u jednom trenutku, ok, prelomila da želim da promenim svoj posao, da želim da promenim svoj život i zaista nekako mislim da je jako dobro, i to jako često kažem ženama sa kojim radim,
jako je dobro kad udarite u zid, jako je dobro kad se osjećate loše i frustrirano, jako je dobro kad ste nezadovoljne, zato što dovodite sebe u situaciju da morate nešto da promenite. Da prosto shvatate, ok, ovako ne može dalje, moram nešto da promenim. I meni se to desilo prošle godine jer sam ja u jednom trenutku osvijestila, ok, želim da postanem life coach. Odluka je bila jako teška, jako izazovna, zahtevala je da ostavim za sebe sve za šta sam se do tada vezivala, za diplomu, za negu kože, za sebe kakvu sam znala i da se otvorim za nešto drugačije. Međutim, šta sam tada u tom periodu, kroz šta sam prolazila? Prolazila sam kroz to da se osjećam jako odvojeno od sebe. Kao da radim stvari, dolazim do rezultata, sve nekako ima smisla, sve jako logično, ali ja ne osjećam da sam tu gde želim da budem. Ne osjećam da koristim svoj maksimalni potencijal. Ne osjećam da ostvarujem u životu ono što bih mogla u ovom životu da ostvarujem i na to me konstantno moja duša podsjećala. I objasniću sada i zašto se to dešava. Ali ono što je bila poenta jeste, sećam se bukvalno Nikola i ja šetamo, znači sad smo jedan dan išli potpuno neočekivano na pljeskavicu, pošto ja skoro nikad ne jedem pljeskavicu. Meni se taj dan to jelo i kao idemo mi da šetamo, ne znam, na drugi kraj grada da jedemo neku pljeskavicu. I mi smo odišli, uzeli tu pljeskavicu, prošetali, došli do futoškog parka, ja sam sela i počela plačem. I Nikola kao pozvano, what is happening? Ja kažem Nikoli, ja se osjećam jako nesrećno, osjećam se da me niko ne razume, osjećam se da ja samu sebe ne razumem. Znate taj trenutak u životu kad dođe, a dešava se da dođe svako malo. Nije to to, ne znam šta treba da radim, ne znam gde grešim i tako dalje, tako dalje. I ono što se tada desilo i ono što, ka čemu me je to odvelo, kao što sam rekla, super je kad se zakucate u pod ili kad se zakucate u zid, zato što morate nešto da uradite, prosto toliko ste frustrirane da ne možete nastaviti dalje. Desilo se to da sam ja nakon toga otvorila svoje vidike, otišla na skroz drugu stranu, zato što sam shvatila da ja samo nisam u skladu sa sobom. Šta to znači? To znači, ajde da idemo malo širu sliku, ovo je nešto o čemu ću mnogo pričati prvi dan vodiča i želim da vam objasnim svrhu života i smisao života i odakle je sve krenulo i kako sve na ovom svijetu ima smisla i sve savršeno funkcioniše, jer ja kad sam ovo svestila, shvatila, saznala, utemeljila, shvatila sam da se ništa ne dešava, eto slučajno, eto tako se desilo, ne sve se dešava baš sa nekim razlogom, sve je savršeno, osmišljeno, iskreirano, uklopljeno, ja imam svoju svrhu, imam svoju misiju, svako od nas ima svoju svrhu i svoju misiju. I na meni je da pratim tu misiju u ovom životu. Naime, ti si došla na ovaj svijet, molim vas da me pažljivo slušate. Ti si došla na ovaj svijet da bi tvoja duša narasla, ekspandirala, spoznala sebe na neki novi način, da bi prikupila nova znanja, nova iskustva, sve ono što do sada nije uspela u prošlim životima. Znači svaki put ti dolaziš iznova i iznova po novu lekciju života. Dolaziš da narasteš, dolaziš da se podigneš jednu stepenicu više u ovoj igri zvanoj život. Sve je savršeno osmišljeno zato što ti si došla na ovaj svijet. Svaka od vas ovdje došla na ovaj svijet sa određenom misijom. Tvoja duša zna zašto je došla na ovaj svijet. Ona je došla po određenom iskustvu života. I onda kad to znate, ne osuđujete nikoga, ništa. Sve vam ima smisla, to što shvatate, ok, svako živi svoje iskustvo koje je odabrao da živi. Ti si došla na ovaj svijet, nadam se da me pažljivo slušate. Ti si došla na ovaj svijet birajući da budeš u tom telu. Birajući da budeš u ovom životu okružena ljudima kojima si okružena. Odabrala si svoje roditelje, odabrala si svog partnera, odabrala si svoje prijatelje, odabrala si braću i sestre, odabrala si apsolutno sve da dođeš ovde, da budeš okružena tim ljudima, da se rodiš tu gde si se rodila, da živiš tu gde si živela u detinjstvu, da bi nešto naučila, da bi sebe spoznala na neki novi način. Priča je jako duboka i kompleksna, ali je predivna, zato što shvataš da nisi ovde slučajno. Koliko bi bilo glupo da si ovde slučajno. Ne, došla si sa razlogom. I sada, tvoja duša je došla po neko iskustvo, ali nisi došla bez ikakvog vodiča, navigacije, smisla, putokaza kroz život, zato što bi to takođe bilo jako besmisleno. Kako bi znala šta treba da radiš? Kako bi znala da radiš pravu stvar? Kako bi znala da si na pravom putu? Zašto znaš, kako znaš šta treba da radiš? Kojim putem treba da ideš? Tako što te tvoja duša vodi putem emocija. Putem želja. Sve ovo sad što pričam, doći ćemo do suštine.
Ti si došla na ovaj svet sa određenim željama. Došla si na ovaj svet sa određenim stvarima koje ti se sviđaju i onima koje ti se ne sviđaju, sa onima koje ti prijaju i sa onima koje ti ne prijaju. Ti imaš određene ljude, ovo sam već pričala u nekoliko predavanja, ali toliko znam da, i ovo i ja zaboravim, svima nam treba da se podsjetimo. Zašto misliš da osjećaš naklonost prema nekim ljudima, a prema nekim ljudima ne? Zašto misliš da ti se sviđaju neki mirisi, a neki drugi ne? Zašto misliš da ti se radi određeni tip posla, a neki drugi ne? Zašto se sad meni sviđa ovo roze cveće? Zašto ja želim da ovo roze cveće bude ovde? Zašto volim ove alke zlatne? Zašto volim ove crne haljine koje ističu tako strug? Zašto volim crnu kosu? Zašto volim ovako da se našminkam? Zašto volim ovakvu kafu? Jel mislite da je to slučajno? Jel misliš da je slučajno to što ti si čula ove neke informacije od mene i osjetila si se privučeno da dođeš na ovo predavanje i da čuješ nešto više o tome? Šta misliš ko te je doveo ovde? Tvoj mozak? Not. Dovela te je tvoja duša. To sam baš, evo, ljudi, mislim, savršen sinhronicitet života. Jo, Bože, Bože. Danas sam čitala od Nigla Donalda Walsha Srećniji od Boga i onda u prvom delu knjige, na prvim stranama, on kaže uzeli ste ovu knjigu sa razlogom, odebrali ste ovu knjigu sa razlogom, vi ste sami sebi ovu knjigu stavili u ruke. Ti si došla na ovo predavanje, ti si sebi stvorila ovo predavanje u svojoj realnosti. I odabrala si da dođe kroz mene ova informacija, ovo sve što ćeš čuti, i sve što slušaš, zato što ti je to bio put najmanjeg otpora. Bilo ti je lako da poveruješ da će kroz mene ovo doći. Bilo ti je lako da poveruješ da će doći kroz ovo predavanje nešto što je tebi potrebno. Bilo ti je lako da poveruješ da će doći kroz Instagram ili kroz newsletter. Tvoja duša te vodi putem emocija. I ti tačno znaš na osnovu toga šta treba da radiš i šta ne treba da radiš. I šta mi onda radimo na sve to? Krećemo da ubeđujemo sebe da ne treba da želimo ono što želimo. Da nije moguće, da nije rezervisano za nas, da nije nama dostupno, da je to za nekog drugog, da mora da bude teško, da mora da bude izazovno, da ne mora da bude, da ne može da dođe lako. Da je previše dobro da bi bilo istinito. I onda pročitam u knjizi. Kaže, nije previše dobro da bi bilo istinito, nego je previše dobro da ne bi bilo istinito. Poenta je da si došla na ovaj svet sa misijom i došla si da ispuniš neku svrhu i preko svojih želja i preko emocija tačno znaš da li si u skladu sa tom svrhom i da li si na pravom putu. I sada kada to znaš, dolaziš do jako važnog koraka, a to je da poveruješ sebi. Da dozvoliš da poveruješ svojim željama i da kreneš za njima odmah. Da ne objašnjavaš sebi zašto to ne treba da želiš, zato što ti to treba da želiš. Ja sam čitala vaše odgovore iz upitnika i bukvalno ne mogu to da vam opišem. Kad ste u ovom poslu i kad radite sa ženama ovako, vi možete da vidite gdje će ljudi stići kroz određeno vrijeme. I to jako često njima kažem. Ti sebe vidiš ovdje i vidiš se sa onom svojom prošlošću. Ne znam kako sam ogledala. Vidiš se sa onom svojom prošlošću. A ja te vidim ovdje u budućnost. Ja vidim gde ti ideš i gde ćeš stići ako nastaviš tako da razmišljaš, ako nastaviš, ako, u stvari, ako promeniš način razmišljanja, ako uvedeš nove navike, ako se otvoriš za neke drugačije stvari, ako kreneš da menjaš svoju energiju, doći ćeš ovde. I moraš tu doći. Zato što te sve usmerava ka tome i pritom ti radiš na tome i onda ne može te zaobići. I ako znaš da te neće zaobići, samo pusti. Samo pusti da ideš ka tome. Ok, trudim se da ne ulazim jako u dubinu. Sve ćemo pričati na vodiču. Dobro. Shvatila sam u datom trenutku pre godinu dana da zapravo sam jako odvojena od svoje duše. I da ono što treba da se desi, da ja dam sebi dozvolu da krenem za onim za čim osjećam da treba da krenem, da pustim sebe da verujem sebi. I ono što mi je bilo dosta izazovno, i sada želim da podelim samo jednu rečenicu koja će nam također transformisati ceo život, znam to zato što kome god to kažem, puknem u šamarčinu, tako da pripremite se da puknem u šamarčinu. Kako da promenite stvari kada je dobro? Zato što to je ono što je meni bio problem. Ja sam došla u stadijuma života gde
je sve bilo okej, sve je bilo zadovoljavajuće, ništa nije bilo loše, ništa nije bilo toliko teško da sad ja moram da donesem odluku. Čak i tada kad se osjećala frustrirano i nezadovoljno, i tada mogla sam ja da nastavim po starom. Nije mi bilo toliko loše. Nije mi bilo toliko, nisam bila toliko na dnu da bih morala da promenim nešto. I onda kada vam je dobro, sećam se prvi put kada sam imala zadatak da donesem jednu odluku koja je bila menjanje posla. A bila sam, radila sam posao kojim nisam bila nezadovoljna. I onda je trebalo da promenim način na koji funkcionišem u tom poslu i da promenim možda čak i ceo posao, što se na kraju desilo, samo zato što sam osjećala da nisam u skladu sa sobom. I znate li koliko je teško, pretpostavljam da znate, koliko je teško promeniti stvari kada je jedini kriterijum koji vam govori da nešto nije dovoljno dobro osjećaj koji imate iznutra. A sve ovako spolje super. Super su uslovi, super su ljudi, super je zarada, super je sve, ali vi osjećate ne, ja mogu više, ja mogu bolje, ja imam potencijal za mnogo više. I sećam se kada sam donela tu odluku i bilo potrebno jako puno hrabrosti, jako puno vere u sebe, ali sam prelomila i sad kad pogledam iz ove perspektive budem u fazonu Jana, koji si ti hit živi? Znači radila si posao koji nima veze sa životom, radiš danas svoju svrhu, ispunjavaš svoju svrhu kroz ovo, a ti si bilo u fazonu, jao, kao da li treba da promenim ovo? Zarađivala u tom trenutku 500 eura i radila neki posao koji realno bio je lako, ono kao kuckala sam i uživala, mogla se organizujem kako sam želela, ali to nisam bila ja. I onda kada osjećate da nešto nije vaš maksimum, evo što treba da uradite. Takva dramska pauza. Morate da napravite sebi da se osjećate, da stvorite sebi toliki osjećaj nezadovoljstva iznutra. Znači, ne treba ništa da vas natera, treba vi sami sebe da naterate. Znači, ako sad u ovom trenutku, a osjeća svaka od vas ovo, zato što ako nešto želite i niste to još uvek ostvarile, znači da treba da promenite nešto. A to što treba da promenite je sljedeće. Da krenete da se pitate ovako, šta propuštam time što ostajem ovde gde sam? Šta propuštam time što ne pravim promenu? Što ne dolazim do onoga što želim? Zašto je ovo pitanje ključno? Zato što mi se jako često pitamo kada nešto želimo da promenimo. Kao recimo što sam ja želela da promenim posao. Mi se jako često pitamo šta ću dobiti od tog posla? Šta ću izgubiti ako napravim tu promenu? Znači šta gubim? Ono da gubim kao odlazim iz zone komfora, gubim taj neki komfor, sigurnost, balans, stabilnost, bla. Gluposti. Gubim gluposti, ali ok, znači gubim to nešto. I jako se često pitamo, aha, možda nekad se ni ne pitamo svesno, pitamo se podsvesno, šta ja dobijam od toga što ostajem ovde? I onda kažemo, jo, pa osjećam tu neku sigurnost, pa nije mi baš toliko loše, to kao šta ja sad tu kenjam, nije mi baš tako loše, ovo je skroz okej, okay, eto, neko bi voleo da je na mom mestu, ja treba budem zahvalna. Možeš ti da budeš zahvalna, ali da želiš više istovremeno i da radiš na tome da dođeš do više istovremeno. To je potpuno legitimno. I ono što se mi često ne pitamo, a treba da se pitamo, je šta propuštam time što ostajem ovde gde sam. I onda kada sam ja počela da uviđam i sada kada uviđam šta ja sam propuštala i šta ću propustiti sada ako ne napravim promenu, jer ja želim da manifestujem neke stvari, ono što nisam shvatala ranije, o ovom najiskrenije iz dubine duše govorim, to je koliko svaka od nas ima jako veliki uticaj u ovom svetu. I opet se vraćam na vašu misiju i svrhu i vaše želje i na vašu dušu. Svako od nas je došao na ovaj svet da bude najbolja, najautentičnija verzija sebe. I to postiže tako što ispunjava želje svog srca i ide tim putem kojim osjeća da treba da ide. Ja sam, zahvaljujući ženama koje su živele svoju autentičnu istinu, zahvaljujući Ani Bučević, zahvaljujući, pre toga imala sam Carly Bible koja me naučila kako da se šminka, Kamilu Coelho, Ani Bučević, Katarine Peruničić, Janki Budimir, Jovani Miljanović, Sari Peranić, gomili žena koje su se stvorile u mom životu. Zahvaljujući njima ja sam dala sebi dozvolu da poverujem da su velike stvari za mene moguće i dala sebi dozvolu da krenem za njima. Na različitim poljima različite su imali uticaj, odnosno različite osobe su imali uticaj na mene. I kada sam kretala u ovaj posao, onako mi je dosta bilo kao, pa dobro, ali kao eto, naravno da je teško da vi kada krećete i kada menjate nešto, da vi sad zamislite, a ja sad ću imati ja uticaj na ne znam koga. Ali imat ćete uticaj uvek na svog partnera, na svoje roditelje, na svoje prijatelje, na braću i sestre, na ljude kojima ste okruženi. Imat ćete, vi ne shvatate da ćete imati uticaj i imate uticaj na sve ljude koji dolaze u kontakt sa vama
Sad ću pričati jednu priču koja mi je opet došla. Neverovatno. I imate uticaj na sve ljude koji su u kontaktu sa njima. I na sve ljude koji su u kontaktu sa njima. Vi ne shvatate koliko vaš sklad, koliko vaša sreća, zadovoljstvo može da promeni ovaj svet u ogromnoj meri. Jer ja uvek kažem, evo možda ako mi je teško da poverujete za sebe, pogledajte mene. Šta bi ti propustila da ja ovde ne sedim danas i ne pričam ovo? A mogla sam da sam bila u fazonu, ma ko će ovo da sluša, ma šta je nam da ponudim, ma baš ću ja uticati na nekoga. Ti sad ovo ne bi čula, ali shvataš koliko bi ovaj svet bio zakinut. A isto tako je zakinut ako ti nisi u svojoj autentičnoj istini. Šta to znači? To znači da izgledaš svaki dan onako kako želiš, da jedeš, piješ, uživaš u životu na način na koji ti želiš, da budeš sa partnerom koji te usrećuje, ispunjava, izvlači najbolje iz tebe, koji te uči, motiviše, apsolutno ti je uzor za sve u životu. Da, znači ne znam odakle da krenem. Ne možeš da zamisliš koliko je bitno da budeš ono ko jesi, da radiš posao koji te usrećuje, da zarađuješ onoliko koliko želiš da zarađuješ. Da imaš baš ono što želiš da imaš i da se ne bojiš da želiš i da ideš ka svojim željama. Zato što ti onda kada si u svojoj najautentičnijoj istini na ovom svetu, kada si u skladu sa sobom, kada se osjećaš, izgledaš, ponašaš, misliš, radiš onako kako osjećaš, tvoja duša ti govori da treba, ti imaš najveći mogući uticaj na ovaj svijet, na sebe, na ljude oko sebe i na ceo svijet. Ja ću vam pričati jednu priču koja je meni promijenila način posmatranja života i univerzuma. A to je priča Tonya Robbinsa, ne znam da li sam mi pričala, ispričat ću opet ako jesam. Priča Tonya Robbinsa, ne znam kako je išlo tačno, ni nije bitno. Point je bilo u tome da radilo se o nekom koncertu velikom, nekom događaju velikom. Nije bio koncert, lupam gluposti. Bio je neki meeting kao, ne znam, neka osoba je pričala da je bio neki političar ili kogod. I postoje neki čovjek koji je došao tu sa namerom da ubije tog govornika. I bio je spreman da to uradi. Imao je pripremljen pištolj. Bio je u gužvi gomili, pripremio se, sve je bilo rešeno. Ali ono što treba da razumete sad kao pozadinu priče jeste da ljudi koji rade tako neke stvari, neću ulaziti u dubinu ovoga, ali za kontekst. Ljudi koji rade takve stvari su ljudi koji su u toliko ogromnoj boli da ono što misle jeste da tako jedna stvar će biti jedina stvar koja će učiniti da se oni osjećaju bolje. Koliko god to zvučalo strašno i nerealno, ali svako radi ono što radi zato što smatra da će se tako osjećati bolje. I sad zamislite vi način na koji ta osoba razmišlja, funkcioniše, kakva je ona iskustva imala u životu, kakav je odgoj imala, kako su ljudi tretirali tokom života, kako je gledala na svijet. I taj čovjek je bio u potpunosti spreman da to uradi. Znači, kukla sam i plakala, oh my god. Sve dok jedna žena nije ovako kroz gužvu udarila u njega i ovako se okrenula i rekla, molim vas, izvinite. I Toni je kasnije, pretpostavljam, radio sa tim čovjekom koji je rekao, u tom trenutku ja sam odustao od toga što sam želeo da uradim, jer samo taj jedan čin da se vama neko izvini i da vam uputi pogled iskrene ljubavi, izvinjenja, poštovanja, može da promijeni tako jedan mentalni sklop u sekundi. Jel shvatate koliko je bitno da budete ono ko jeste, da živite svoju istinu, da verujete sebi, pratite svoje želje, da budete dobro, da budete srećni, da budete najsrećnije moguće, jer je to ono što menja svijet i vaš i tuđi. I nemojte to zaboravljati koliko vaš jedan osmeh, koliko vaša jedna rečenica može nekome da promijeni ceo život. Meni su gomila tih nekih rečenica sitnih koje neko kaže u prolazu promijenila život. Ja sam, znam da sam ljudima promijenila život samo time što sam nešto rekla ili kao što je Anja, ne znam da li je to, mislim da jeste, kao što je Anja pre neki dan rekla na coachingu, eto, ti si mene toliko podržala u tome da postanem ženstvenija. Ja kažem, a kako sam te Anja podržala kad ja uopšte o tome ne pričam? I ona kaže, pa nisi pričala, ali si, kao, ti tako se pojavljuješ, pričaš o tome, pričaš svoju filozofiju. I ona je to izvukla iz mog bića, iz moje ličnosti. Znači, vi on, kada ste u skladu sa sobom, vi zračite, vi
utičete na druge ljude samo svojom pojavom. Zato je važno da budete ono ko jeste. Sam vas ubedila. Jel ste sad shvatila? Ok, spremna ste. Idemo dalje. Oh. Dobro. Znači, suština je bila da sam tada poverovala sebi. Da sam odlučila da ću da poverujem sebi. Da sam odlučila da sam ja vredna, da je moja svrha velika, da imam svoju misiju na ovom svetu, da je ceo univerzum na mojoj strani, da je univerzum stavio ove želje u moje srce. Da sam ja sama sebi kroz univerzum, jako je abstraktno, stavila ove želje u svoje srce. I da je moj zadatak da ih ja dostignem. I da je ceo univerzum, Bog, anđeli, ono, ne znam kako ko to naziva i ko šta veruje, ali ta neka energija, ta neka sila, izvor, sve na mojoj strani bukvalno samo čeka da ja zakoračim u svoju moć. Sve samo tebe čeka. Kao što bi moj muž rekao, mi jako slatko. Imali smo neku foru i ta fora je ostala, ali evo, savršena je fora za ovu rečenicu i za ovu priču. Još kad smo živjeli u starom stanu, pre par godina je to bilo, spremamo se za neki događaj. I on meni, i on onako leži i bleji i čeka da se ja spremim. I sad ja se spremam, to traje 16 sati, a on treba se spremi kao, treba mu 4,5 minute da se spremi. I onda ja se onako spremim, stojim i čekam. I ja kažem njemu, jesi ti spreman? Kao, ili idemo? I on kaže, a on onako, bukvalno za 3 minute ide i brzo se sprema i namesti se i dođe i kaže, samo se ti čekaš. Kao, on je spreman, samo se ja čekam. Kao, nije da sad njemu treba vremena spremi. Ne, kao, on je potpuno spreman. E, samo se ti čekaš. Samo se ti čekaš. Ceo univerzum samo tebe čeka. Da ti poveruješ sebi, da zakoračiš u tvoju moć i da može da krene da radi sa tobom na ostvarenju želja tvog srca. Okay, stvarno vam želim da ovo shvatite iznutra, da osetite koliko je bitno da verujete sebi, da radite stvari na svoj način. I sad to me dovodi do onoga što je prethodilo mojim velikim manifestacijama, to je da sam poverovala da ja znam kako treba, da ja znam kako treba. Znači, ono što mi je jako važno shvatiti, ja sam vam pričam neke stvari. I vi ćete ovdje čuti gomilu nekih univerzalnih principa, koncepte, principe i tako. Rekla sam principe, okej. Okay. Principa, koncepta i tako dalje. Ali, ono što želim da shvatite jeste da ne radi za svakog isto. Da za svakog rade određene stvari. Znači, naravno da je ovo univerzalni princip, ali kako ćeš ti u sklopu tog principa da funkcionišeš je na tebi. I ti onda tu dolazi ta priča o duši, o emocijama. Ti osjećaš kako treba da radiš stvari. Ja sam se zaglavljivala i zato sam bila toliko frustrirana. Zato što sam bila jako puno u svojoj glavi, nisam se povezivala sa svojom dušom, nisam je osluškivala i zato što nisam verovala da ja znam koji je put, da ja znam koji je način. Znam preko toga što osluškujem dušu. Ja sam pokušala da gradim biznis, da gradim telo kako sam želela, da zarađujem, da gradim sebi život u globalu kakav sam želela na osnovu onoga kako po tuđim pravilima. Na osnovu onoga što su drugi ljudi govorili da ja tako treba. Ali ono što ja nisam znala, i zato vam kažem, ovo je stvar, samo ova jedna stvar može da promeni ceo život, do kraja života može sve da izgleda drugačije, da funkcioniše drugačije, što znate ovu jednu stvar. Najispravniji način da se dođe do nečega za tebe je onaj koji ti osjećaš da je put najmanjeg otpora, da te raduje, da te uzbuđuje, onaj put kojim te duša navodi da ideš. Znači, ako sam ja htjela da izgradim biznis, nije postojalo, aha, uradi to, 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 to i to. Ok, da, treba ti ciljna grupa, aha, treba ti idealni klijent, aha, treba ti, ne znam, tvoja metodologija, trebaju ti proizvodi, usluge, whatever, da, ali sve ono okolo je bilo na meni, ali ja sam smatrala da ja ne znam. I sve dok sam smatrala da ne znam, nisam mogla da zakoračim u svoju moć i uradim ono što sam napravila, one rezultate koje sam želela. I tek onda kada sam dala sebi dozvolu da idem, da radim stvari onako kako za mene ima smisla, onako kako ja osjećam da je za mene okej, okay, da je za mene ispravno, tek onda sam počela da ostvarujem velike rezultate. Znači, ne postoji univerzalno ispravan pristup. Ja ću ti dati sve što ti je potrebno, ali onda na tebi da sedneš i da radiš stvari onako kako ti želiš da ih radiš. Nebitno je da li želiš da smršaš, nebitno je da li želiš da, ne znam, započneš svoj biznis, nebitno je da li želiš partnera, da li želiš da zatrudniš, da li želiš da otputuješ, nebitno je. Ti imaš svoju želju, svog srca i imaš sve što ti je potrebno da bi do nje došla. Samo treba da poveruješ sebi, da sluškuješ taj put i da koristiš naravno sve informacije, mislim, nećeš ignorisati informacije koje ti služe, ali opet, kako ćeš znati da je to informacija koju treba da iskoristiš po osjećaju,
aha, ja ovako želim, ovo je meni lako, ovo je meni prirodno, ovo je ono u čemu uživam. Znači, mi smo svi nekako odrasli u tom nekom načinu razmišljanja, aha, ako treba da bude teško da bi bilo vredno, moraš da se potrudiš, nema leba bez motike. Ima leba bez motike kad malo uključiš svoju glavu, uključiš svoju dušu, povežeš se sa sobom i radiš stvari onako kako za tebe ima smisla. Naravno da je ljudima teško kad su odvojeni od sebe. Naravno da je ljudima teško kad ne slušaju bukvalno jedini navigacioni sistem koji treba da slušaju u životu, to je ono iznutra. Što ti govori tvoja intuicija, ej, radi ovo, idi ovuda, obuci se ovako, obrati se ovoj osobi, ne znam, znači šta god. Uradi danas, okači ovaj komad sadržaja. Nebitno. Ti znaš i već imaš sve što ti je potrebno da bi to dostigla. Znači, zaista mi je bitno da ovo čujete. Ako hoću jednu stvar da ponesete iz svog predavanja, to je veruj svojim željama. Ti si ih sama sebi stavila u srce i dušu i kičmu i creva i ostalo što rekli. Kuda dolazi? Znači, sama si ih sebi tu stavila da bi znala kuda da ideš na ovom putu i ovom životu. I sad si ti u fazonu došla si, ali to je toliko besmisleno. Znači, došli smo ovde i mi kao, aha, ja sad želim, ne znam, da zarađujem toliko i toliko. Ali kao, nije to baš realno. No, jo, pa kao ne zarađuje baš toliko mnogo, toliko ljudi kao. To možda kao i nije realno. Pa nije to za mene, ja sam se to rodila tu, tako sam odgajana, mi ne, meni, ja mora da je bude teško. A što misliš da želiš to? Jel misliš da želiš da otputuješ na tu neku destinaciju ili da zatrudniš sada ili da nađeš tog partnera ili da se osjećaš kako želiš da se osjećaš slučajno? Kao želim tako da se osjećam, kao možda kao i ne treba to da dostignem sada. Možda kao to je pogrešno. A što misliš da želiš? Jel misliš da je stvarno ono univerzum i kreacija života toliko glupa da kao ti da nešto kao možda kao se slučajno zalomilo. Možda ne treba to da slušam. Pa to je sva point. Eto tako, idemo dalje. Čekajte malo da popijem vode. Prelazimo na manifestacije. Šta se desilo kad sam zakoračala u svoju moć? Prva stvar jeste da sam prestala da pričam sebi neku glupu priču na poljima koje mi nisu služila i počela sam da se otvaram za to da menjam život na svim poljima. Zato što jedno uverenje koje sam ja imala, i sad opet trudit ću se da ne uđem previše u detalje, kažem sve radimo na vodiču, svako ko bude bio tamo dobit će apsolutno sve ikada što mu je potrebno da bi bio najbolja, najautentičnija verzija sebe na ovom svijetu, živeo život ispunjen srećom, mirom, zadovoljstvom. I još jedna stvar koju želim da kažem, koja mi sad onako dolazi, to je, molim vas da razumete, da postoji život u kom ste srećne svakog dana. Postoji život u kom se radujete svakom danu, u kom se budite kad želite, pored koga želite, kako želite. Ceo život, ceo dan vam je osmišljen, organizovan onako kako vi želite. Provodite vreme s ljudima koji vam prije, radite posao u kom uživate, zarađujete koliko god želite sa lakoćom, izgledate onako kako želite. Znači, sve je posloženo i sve baš kako treba. Moguće je. Moguće. To što manjina ljudi živi tako, odnosno što većina ljudi živi drugačije, ne znači da je to tako, da to tako mora, nego samo kao što uvek kažem, takav život je rezervisan za ljude koji su odvojeni od sebe, koji su došli na ovaj svet možda da budu jako nesvesni tokom cijelog života i da ga provedu u nesvesti. Ti čim osjećaš potrebu da slušaš ovakav sadržaj, da radiš na sebi na ovakav način, znači da si stvorena za velike stvari. Čim ja tebi ovo govorim, znači da si ti spremna da ovo čuješ. I da je tebi potrebno da ovo čuješ i da daš sebi dozvolu da kreneš ka životu u kojem imaš apsolutno sve. I ono što je meni bilo potrebno, u šta je meni bilo potrebno da ja poverujem, je da mogu da imam sve. Znači, ne kao, aha, mogu da imam brutalnu, ne znam, da imam brutalnog partnera, čekajte, zaglavila mi se mi još, brutalnog partnera. Nikola, this is for you. Da mogu da imam partnera iz svojih snova i brutalan odnos i brak, ali onda kao, ne mogu baš da izgledam karijeru kako želim. Ili da kao mogu da budem jako pametna produhovljena i da ona imam sve sposobnosti, ali kao ne mogu baš da izgledam dobro i da budem lepa. Znaš, moram da budem lepa i glupa ili pametna i ružna i debela. Ne funkcionišu stvari tako. To je samo mi mislimo, aha, mora se plati neka cena. Ne. Ako ti osjećaš da želiš ovaj život da živiš na određeni način, ti si došla ovdje da ga živiš na taj način i možeš da imaš apsolutno sve što želiš. I molim vas, nemojte da smatrate univerzum ono luzerom i da mislite da može da vam da jedno, a da ne može da vam da drugo. Univerzum je tu da vam da sve što vi želite. Sa razlogom, jasnila sam sve razloge. Znači,
Nije fora u tome, a možeš da dobiješ ovo, oko, ne možeš i ovo. A ti hoćeš oboje, pa ne možeš. To može da vam kaže neka osoba, može da vam kaže roditelj, može da vam kaže neko ko je ono, ograničen u smislu ovozemaljskim razmišljanjem ograničen. Ali univerzum nije loser. Znači, univerzum može da vam da sve što vi želite, ali morate da budete meč sa tom stvari. Objasnit ću kasnije o čemu se radi. Znači, nije potrebno da imaš, da nešto žrtvuješ da bi dobila nešto drugo. Ja sad mogla bih da pričam o ovome mnogo više, da sve ima svoju cenu, ali ta cena ne mora uopšte da bude teška. To je ono što ja kažem, evo, u ovom trenutku sad ja ako radim na poslu, na razvoju biznisa, to znači da možda ću ja nešto drugo žrtvovati u smislu možda neću baš onoliko kuvati koliko želim ili sađivati stan koliko želim ili viđati se s ljudima. Ne koliko želim, nego koliko inače to radim, ali ja to ni ne želim. Ja sad u ovom trenutku sam posvećena nečemu i apsolutno sam u redu sa tim da druge stvari ispaštaju zato što me nije briga za te druge stvari. Meni je ovo toliko vredno da ja sad ono, sve u meni gori da ja radim na ovome. Sve mi poručuje treba da radiš na ovome, pa u redu je da druge stvari ispaštaju. Ali nije fora u tome da ti kao moraš da žrtvoješ nešto što želiš i voliš i što osjećaš da je tvoje zarad nečeg drugog. To nije istina, to je glupost. Znači možda imaš sve, to smo apsolvirali. Idemo dalje. Šta se desilo? Ja sam prošle godine poželela da otvorim svoju firmu. I ja sam u datom trenutku bila u procesu promene svoje karijere potpuno. Znači, apsolutno nikakve logike nije bilo da otvorim firmu. Pritom, nisam se uopšte smatrala. Sam je nešto kao dorasla biznisu kao biznisu, jer kažem, dala sam stvari malo pogrešno. I nisam sebi davala dozvolu da radim stvari na svoj način. Smatrala kao, ja ne znam. Treba da slušam one koji znaju. Da, treba da slušaš one koji ti govore, evo, na šta treba da obratiš pažnju, ali izvoli, obraćaj pažnju na način koji za tebe ima smisla. Okay? I onda, eto, dok nisam skapirala, kočila sam sebe haos. I sećam se, prošle godine u decembru, znači u ovo doba, išli smo Nikola i ja na jedan, on je išao na poslovni put, ja sam išla s njim, išao je u Kragujevac da se nađe sa nekim vlasnikom neke firme, nebitno. I ja sam išla s njim kao do tamo, sela, popila kafu, nastavljamo dalje, idemo u Zlatibor, pošto kao usput je, zašto da ne. I sećam se da smo bili u kolima i ja pričam s njim i kažem, jao, šta misliš kad ću ja da otvorim firmu, pošto smo mi pričali o tome već milion puta, ali ja prosto nisam bila tu. Ja sam krenula, napravila sam proizvode, krenula sam s nekim uslugama, krenula sam da prodajem, imala sam klijentkinje, ali sve to je bilo jako malo, znači ne možeš da otvoriš firmu tek tako. I šta se dešava? Mi pričamo prvo o tome kao, pa evo, ja cenim, kažem da će biti negde u aprilu. Znači, to je bio decembar. Ja kažem, bit će negde u aprilu. Ne znam kako, otkud ja znam kako, niti ima logike sad u datom trenutku vremenu da će se to desiti tako brzo. Jer realno jeste jako brzo. I ništa, u suštini mi pričamo kao dobro, to će desiti, baba, ostavimo to po strani. Šta se desilo? Desilo se to da sam ja u martu čula za jednu subvenciju za preduzetnice i kao pa čekaj, kao, ti možda apliciraš i da dobiješ tu subvenciju od države 300.000 dinara za započinje biznisa, što ti je u suštini negde godinu dana poreza i doprinosa. Ja kao, ju, ček, kao, to je sad imaš, u aprilu imaš kao da apliciraš za nju. I ja u fazonu, ja kao, dobro, meni to sve jako brzo, nemam ja u tom trenutku i dalje, kao, imaš ti prihode, ali naravno kad si na početku biznisa, to je sve jako varijabilno, ne možeš ti da se osloniš na sebe, niti ti znaš kako da se osloniš na sebe, opritno sad samo iz svoje perspektive, ovo je sad kad znam ove stvari, mogla sam ja to i drugačije, ali okej, okay, to je bio moj put. I ja kažem, ja oj, prijavit ću se ja za to, malo se raspitam, bla, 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 moraš da imaš neke neke uslove da ispuniš, moraš da budeš prijavljen bar jedan dan na birovu. Ja nikad nisam bila na birovu, pošto sam bila freelancer, nisam se nikad prijavila, bolo nulo. I dana da se prijavi na biro, makar jedan dan da tamo imaju zavedenu. Ideš na neka predavanja, bla, bla, bla. I odem ja na taj, kao neki, na neku obuku za preduzetnike koju moraš da prođeš da bi ti dali ovaj, taj neki sertifikat, onda možda apliciraš za subvenciju sa tim. I odem ja tamo, ja kao, Boga piti da ću ja to dobiti, da li kao, ne znam i koliko ljudi dobija, šta se tu dešava. Na kraju se ispostavilo da dobija tipa 150 jo, kako je bilo, 150 ljudi od 700 prijavljenih, tako nešto, mali procenat. I to je bilo za sve preduzetnike, ne samo za žene, nego za muškarce i žene. I onda ja kako sam, ja sam samo krenula za tim. Ja sam samo bila, ok, idemo, idemo, znači ovo mi neka olakšavajuća okolnost, idemo, radimo, znači to je neki put, to je taj moment, otvaram se, spremna sam, slušam svoju dušu, idem. I dešava se to da ja odlazim tamo na tu obuku, shvatam da su uglavnom ljudi dosta stariji od mene. Znači ja sam u tom trenutku imala 27, jel? Ljudi dolaze koji imaju 30, 40, 50, 65. Znači, veliki raskol, svi stariji od mene u tom trenutku. I mahom muškarci. I ja saznajem u tom trenutku da ti na toj generalnoj, na tom generalnom konkursu za sve dobijaš bodove ako si žena
i dobiješ bodove ako si žena koja ima manje od 30 godina. Znači ja bukvalno već u prednosti u odnosu na gomilu ljudi. I onda naravno, da ne pričam, sad to su neke dodatne manifestacije gde kao treba piše biznis plan, ja ne znam kako se piše biznis plan, nije u tome poenta, nego je poenta u tome što ja mrzim da radim te neke kao administrativne propratne stvari. Mene to jako smara. Ja i na faksu, u školi. Tako neke stvari kao van nastavne, to nešto, ne znam kako da objasnim. Postoje ti neke stvari koje mene nikad nisu interesovali i nikad me neće interesovati. I ja pričam sa Nikolom u tom trenutku, on sarađuje sa jednom ženom koja mu je pomagala oko neke desete stvari preko koje smo, do koje smo mi došli preko naše financijske savjetnice. Znači, vi ne možete zamisliti taj put, tu kokreaciju. Da ja dođu, kaže, pitaću ja Silvanu, pitam Silvanu, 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 da, to ću ja sve riješiti, sad meni pošalji, Silvana sve ispiše u maju, početku maja, da li to bio 7. ili tako nešto, dobijam odgovor, potvrdu da sam dobila subvenciju. Ok, idemo, otvaramo sve, otvaramo bankovni račun, idemo kod knjigovođe, dr, dr, dr. Ja sam 31. maja otvorila svoju firmu, leglo mi je 300.000 dinara na račun i ja sam bila u fazonu, ok, krećemo, to je to. I da ne pričam koliko se meni slagalo i namještalo, gde Nikola kad je otvarao firmu, njemu je bilo ja sam imala rok, s obzirom na subvenciju, ti moraš, ne znam, u roku od, lupam, 30 dana, nebitno da podneseš sve papire i zahteve. I sad ja kao treba otvorim račun u banci, da otvoriš račun firme. Nikola to kad je otvarao, trebalo mu je 2 nedelje da otvori, doći nekih, mislim, 15-ak dana. I ja sam pozvonila, joj Bože, ja ovako drhtim, tresem se, a to kad sam na početku, bar sam ja bila takva, znači meni sve bilo strašno i traumatično. I ja bukvalno ono kao pričam s Nikolom, jo šta ću ja kao šta ako meni propusti, ako ja propustim taj rok, mislim, gluposti, ali naravno smirujem ja sebe, govorim, Ana, sve će se namestiti savršeno, sve će biti u redu. Znači, odlazim tamo, ja ne znam koliko meni treba vremena da otvorim taj račun. Ja bukvalno odlazim u Erste banku, kao reklama za Erste banku. Odlazim u Erste banku, pričam sa tom službenicom, ona mi pomaže tamo. Ja kažem, kada će biti otvoren račun? Kao sutra. Ja kao, kako sutra? Kako to mislite sutra kad treba 15 dana? I tako dalje, i tako dalje. Ono što se još desilo, kada sam ja otvorila firmu, to je da sam u maju dobila mail od jedne firme s kojom sam ja sarađivala prošle godine i sa kojom nisam sarađivala duže od 6 meseci zato što nisu imali potrebe za mojim uslugama u datom trenutku. Tad sam još radila negu kože. Oni se meni javljaju i kažu, jo, nama bi jako značilo, ti nama uletiš, pravimo neki program, treba nam neko ko će da piše skripte, ko je ekspert u oblasti nege kože, ko će da snima videe, ko je jako dobar u tome i tako dalje. Da li bi ti bila zainteresovana? Ja kažem, bih bila zainteresovana, ali da to bude minimum minimuma, znači da radimo ono kao, dogovorili smo se na kraju jedan dan nedelje, odnosno 8 sati, koje mogu da rasporedim u toku nedelje kako god ja želim. Koliko ja tražim para, našli smo se tu negde, znači u inicijalno je bilo za 8 sati 800 eura. 8 sati nedeljno, 800 eura. Mesečno. To je raslo među vremena, što sam se opet otvarala za više, rekla, pa mislim, ja zaslužujem više, ja želim više. Nebitno što ja radim isto, ja sad hoću više para i onda dođem i do te manifestacije. Nebitno što se desilo u tom trenutku, jeste da sam ja s njima pričala i to se namestilo tako, pošto sam ja rekla, ja sam freelancer, ne možemo više uplate da provlačimo na taj način, mora sve da bude papirološki odrađeno. I ja kažem, pa znate šta, ja planiram da otvorim firmu, hajde možda najbolje tako. I onda me oni poguraju, znači da ja imam toliku sigurnost da ja šta god se desilo s mojim biznisom, kao ja ću imati sigurnih 800 eura sa strane u tom trenutku, pritom kao 300.000 dinara, koje se bilo u fakturu, samo da razvučem kao na godinu dana. I onda kao zaradim za mesec i po dana, ta iznosi kao ok, sve u redu. Tako da, presmešno, ali prosto krećete, verujete, idete ka tome što želite i stvari se slažu. Tako da sam ja dobila toliku slobodu da onda upravljam svojim biznisom kako god ja želim, zato što sam znala, ok, bezbedna sam. To je bio moj način s kojim sam mogla da se uskladim. Znači ja sve i da nisam, da sam od nule krenula, znači imala bih podršku od strane države, imala bih podršku od strane te kompanije, znači bila bih, mogla bih lagano da vodim svoju firmu i svoj biznis. Razumete koliko je sve savršeno, koliko se sve slaže kada se vi otvorite i donesete odluku. Nakon toga ja budem u fazonu, od uvek sam želela, pričala sam ovo već negde, koliko sam od uvek želela da idem na neka putovanja u inostranstvo, kao poslovna putovanja. Međutim, ja nikada nisam želela da imam posao koji je kao timski, korporativni posao, da ja sad putujem da radim za nekoga, to za mene nije imalo smisla. I onda sam ja u datom trenutku, kad sam krenula da radim u toj firmi, ta firma počela da se širi. I u jednom trenutku oni kažu, Ana, da li si ti zainteresovana da dođeš u Beč,
da se mi upoznamo i uživo, da se vidimo i tako dalje, da držimo kao neki mini team building. Znači ja u tom trenutku radim 8 sati nedeljno za te ljude, potpuno remote, potpuno kako god ja želim, mogu da radim i manje, mogu da radim i više, mogu apsolutno da odberem sve uslove i pritom me zovu da dođem na team building u inostranstvo. Ja kažem, ja sam to tek posle shvatila, govorim Nikola, ti shvataš koliko sam ja dobila najbolje od oba sveta, kao ne moraš da radiš za nekoga, ali imaš benefite kao da radiš za nekoga, znači fascinantno. I otišla sam u Beč, nakon toga imali smo plan, sad jako ono, kao skraćujem priču, ali prosto ne želim da ulazim u detalje, možda sam već negde pričala, možda ću negde pričati malo detaljnije, ali point je bilo u tome da smo Nikola i ja imali plan putovanja za ovu godinu i već 2 godine provlačiš se Španija, koja nikako da dođe na red, jer ja prosto nisam nešto toliko inspirisana i motivisana za Španiju. Htela sam neke druge stvari. I ja sam kada dođe to na red, doći će, ne interesuje me. I u datom trenutku ja se čujem opet sa njima, vreme je za drugi team building koji ide otprilike na pola godine i oni to pre nego što će objaviti to, kažu iz Beča, pošto su bili nekoliko meseci u Beču, idu u Barcelonu. I neko je spomenuo slučajno team building, nešto se izlanuo. I ja kažem Nikoli, pa i sad kad nas budu zvali u Španiju. I nije prošlo 2 nedelje. I oni kažu, bit će team building i bit će u Španiji. I bit će na moru. I onda Nikola i ja odlazimo u Barcelonu. Nekoliko dana odlazimo na more. Nekoliko dana u Španiji, radim to sa njima. Vraćamo se opet u Barcelonu, vraćamo se nazad. Znači, dobila sam i svoje putovanje u inostranstvo. Ispunila sebi te želje, manifestovala. Jer kako, nemam pojma kako. Znači, to nije mogao moj mozak da prokljuvi. To je samo moglo da se otvoriš, da pustiš, da veruješ, da ideš, pratiš svoju dušu, slušaš šta ti govori, sad radi ovo, sad radi ono. I samo da dođeš do onoga što ni ne znaš da želiš. A onda kad se desi, osvestiš, aha, ovo sam želela. Ok. Šta se još desilo odmah posle Španije? Dobila sam poziv, takođe otvorila sam se, razmišljala sam o tome jedan dan. Razmišljala sam o tome kako bih volela da držim predavanje uživo. I kako, kao, osjećam da je to neki naredni korak u mom biznisu, ali kao ne znam, sad nije mi trenutak, nije mi vreme, bla, bla, bla. Nije prošlo, ljudi moji, 5 dana. Zovu mene, dobijam mail, zovu me devojke iz Niša koji kažu, oni su s medicinskog fakulteta, jedna organizacija pri fakultetu, medicinski fakultet u Nišu. Eto, one mene jako dugo prate, već godinama i volele bi, ako bih ja želela da dođem da budem predavač na jednom predavanju, prvi put predavanje o radu na sebi ikada na tom fakultetu i eto kao oni bi volili to da organizuju, da li bih ja bila zainteresovana da dođem. Tako da ja sam ono kao iz Španije, iz Barcelone u Niš direktno otišla i održala svoj prvi javni nastup i osvestila tada, ok, moj sledeći korak su javni nastup i nastupi uživo, predavanja, tako da ja znam da ću 2024. nemam pojma kako, gde, kada, ništa, ali ja znam da ćemo se mi videti uživo i da ću održati predavanje uživo, jer je to osjećam moj naredni korak. Moja duša peva kad na to pomislim. To je znak da će se to desiti, da to treba da se desi, samo ja treba da idem ka tome i sve će se savršeno namestiti. Ajde da vidim šta je još bilo. Mogla bi da se zaustavim, ali ajde da vidim šta sam još manifestovala. Napisala sam sledeće. Počela sam da stavljam sebe na prvo mesto. Počela sam da budem iskrenija prema ljudima, da postavim jasnije granice i to su takođe bile neke onako promene. Nisu, jesu naravno bile manifestacije, ali su bile promene za koje sam se ja otvorila u ovoj godini. Tako da sam mnogo više postala autentična, mnogo više u skladu sa sobom, počela mnogo više pričam svoju istinu onako kako je osjećam, a ne da je pakujem kako bi drugim ljudima to bilo prihvatljivo. Još jedna manifestacija koja je prelepa je to, mislim, to je jako banalno, ali ljudi moji, meni je to bilo najveće na svetu u datom trenutku. Počela sam da idem 2 puta nedeljno kod frizera da se feniram. I ja sam bila u fazonu da želim da ne perem sama kosu, zato što je moja kosa jako gusta, jako teško za održavanje i moja kosa, ja obožavam svoju kosu, ali mene to ne inspiriše i ja ne volim to da radim. I ja sam bila u fazonu, ok, ja ću kao, znate, kad porastem, ja ću uvijek ići kod frizera, kao, to je rešeno. I onda sam sebi konačno ove godine dala dozvolu da to tako bude. I da kažem, ne, idem kod frizera 2 puta nedeljno i perem kosu i ona mi, što ne bi, što ne bi. Kao, ne, to je dostupno tamo nekim, ono, bogatašima, mislim, gluposti, ali meni to vredno, ali osim da je to ono što ja želim. Idemo da nađemo način. Prošle godine, sećam se isto u novembru, mi u Hrvatskoj išli smo na neko putovanje, Nikola i ja, imam neka svadba je bila, po mojoj rodbini u pitanju. I nešto pričamo, iskače meni neki story od ove jedne moje drugarice, poznanice, nešto vezano za lasersku epilaciju, ja želim već godinama lasersku epilaciju i nikako da to dođe na red, kao nije prioritet, nije prioritet i
Samo u tom trenutku, ja, to jednostavno klikne kada vi postanete meč sa tim. Znači, kada nemate velike blokade u vama koje vam govore, aha, ne može to da se desi. To je bila neka banalna stvar u kojoj meni realno bilo lako da poverujem. I pričaju sam u trećem delu predavanja zašto je to tako. Ali pojenta je bilo u tome da kao, ja pričam sa Nikolom i iskačem istorija, kažem, ja ovo vidi, Tijena ima popust na lasersku epilaciju, to mogli bi da, kao pošto on želi da uradi neke delove tijela, da kažem, ja mogli smo, kažem, pa ajde vidi s njom. I mi odemo na razgovor, pričamo, ona kaže, da, kao, imaš sad neku veliku akciju, ako budeš odabrala sve delove tijela, celo tijelo, što meni apsolutno potrebno, ako budeš odabrala celo tijelo, to ti je ono kao, ne znam, 100 eura u tom trenutku, mesečno, i kao, bože, kao to uopšte nije mnogo para, kao što sam mislila će to biti mnogo para, ja sam mislila kao hiljade i hiljade eura, ali kaj čiraš ovako sad na licu mesta, ne, kao sve lagano. I ja tokom ove godine radim lastersku epilaciju, odradim lastersku epilaciju i završim sa tom velikom željom svog srca koja mi se činila toliko nedostižno i daleko i kao aha, treba da se poklopi, ne znam nije šta, da bi se to desilo. Apsolutno ne. Tu bih polako privela kraju manifestacije, mogla bi sad da pričam 3 dana o ovome, ali poenta je u tome da ono što, za što sam sebi dala jako veliku dozvolu, kao što sam rekla, i da ono što mi se također desilo u prvom delu godine, da sam dosta radila na svom fizičkom izgledu, i došla do najbolje forme svog života u kojoj sada planiram da se vratim. Ali po prvi put sam sebe prevazišla na tom polju jer sam smatrala aha, meni je nešto nedostižno. I onda sam se opet otvorila, poverovala, išla ka tome i došla do rezultata koje sam želela. Ove godine sve ukupno mogu da kažem, mnogo sam se više otvorila za svoju ženstvenost i za svoju žensku energiju. I nekako sam pustila sebe da budem žena i shvatila kolika je to moć u životu i shvatila koje su moje sposobnosti kao žene i zašto mi je sada u ovom periodu života to prioritet, da mnogo više budem u toj ženskoj energiji. Sad dolazimo do procesa za dostizanje tih manifestacija o kojima pričamo. Zato što ti kao žena imaš ogromnu moć da budeš jako povezana sa svojom dušom i svojom intuicijom. I ti imaš tu moć zato što upravo ovo sve što smo pričali na predavanju, ti možeš da čuješ šta je da, a šta je ne. Ti možeš da osjetiš kad se zgrčiš, kad imaš neki otpor. Možeš jako lako da prepoznaš, definišeš svoje emocije. To mnogi muškarci ne mogu i mnoge žene ne mogu, ali prirodno je za žene da budu više povezane sa svojom intuicijom. I šta onda ti kao žena možeš? Možeš da komuniciraš sa nefizičkim delom sebe jako lako i da onda sa lakoćom dolaziš do ciljeva koje želiš bez da se mnogo mučiš. Da li mora da bude teško da bi došla do nekog cilja, koji god sad cilj da želiš? Može da bude teško ako ideš van sebe. Ali ako ideš iznutra i slušaš sebe i radiš ovo sad što ću reći ukratko, ako to radiš, možeš jako lako da dođeš do ciljeva. Kada ja, evo, uzmite primjer samo mene i ovog predavanja. Ajmo da odradimo jedan konkretan primjer. Ja mogu da ovo predavanje pripremam tako što sednem 5 dana ranije, krenem da razmišljam, aha, šta treba da kažem, kako treba da kažem, krenem da pišem beleške, onda krenem, aha, šta mora da se kaže, kako treba da izgleda, kako ja treba da izgledam, kako treba ovo da pričam, kako ovo treba da sve ispredajem. Onda mogu da se jako grčim i da kažem ja koliko ja puta treba da objavim sad da bi neko se prijavio. Šta treba njima da kažem, šta njima treba da čuju da bi oni došli. Onda kad dođem na ovo predavanje mogu da ono kao stalno razmišljam, aha, sam sad ovo dobro rekla, jesam, ja sad ovo dobro ispričala, jesam, sad ovo dopire do vas, jel sad ovo sve izgleda kako treba da izgleda. Znači to je jedna stvar. I to je kad ješ iz muške energije. Muška energija nije loša, ona nam je jako potrebna, jako važna. To je onaj deo akcije, to je onaj deo organizacije, discipline, postavljanja ciljeva, uvođenja navika, onaj deo nas kao hustle, idemo, radimo, sad ćemo to sprovedemo u delo. Važna nam je. Ali kad smo previše u muškoj energiji, ulazimo u burnout, jer nije prirodno. Zato što ideš protiv sebe. Kako izgleda kad si u ženskoj energiji i koristiš mušku energiju kao, koja ti ide u prilog? Tako što ja cijele nedelje se osjećam toliko inspirisano vodičem koji dolazi. Ja znam da će to biti bukvalno najtransformativniji sadržaj koji ću ja izbaciti do sada. Ja znam da će neko to čuti, da će mu se ceo život na glavačke okrenuti i da će se meni okrenuti zato što ću ja biti više u toj energiji svega jer ja sad radim na tome, otvaram se za to zajedno bukvalno radimo na toj sferi života. I pod uticajem te energije ja puštam da uživam. Puštam da izbacujem sadržaj koji se meni izbacuje, da sednem, da ono kao pijem kafu u kafiću, uslikam, okačam. Bila sam sa kumom i sa Nikolom na ručku. Ja sam islikala toliko slika, one slike
ono cveće gore, pa kafa, pa onaj podmetač savršeni, pa onda ono, ona reka, Dunav reka sa naše desne strane, pa ta hrana, pa sve. Ja koja sam bila tako nekako sunce mi se namjestilo, to ne možete kad pokušavate da nasilite, to možete kad se prepustite. I onda se sve savršeno slaže. Ja vam okačim to, napišem neke ono reči koje osjećam da treba da izbacim. Vi dođete ovdje, slušate ovo, čujete ono što vam je potrebno. Ja opet danas punim se energijom, idem jutros na kafu, šaljem vam pozivnicu, onako sa uživanjem, radišem, Bože, kako ću ovaj dan da organizujem. Idem na finiranje, posljedno s Nikolom na ručak, dolazim ovdje, kuvam kafu, šminkam se, sređujem se i kažem, Bože, koliko će ovo biti predivno predavanje, predivan događaj. I onda dođem, napisala sam, naravno, beleške, to je muška energija, šta ne želim da propustim da vam kažem, jer sam u datom trenutku kad sam pisala beleške bila jako inspirisana. Pa naravno da ću poslušati svoju dušu kad kažem, recimo ovo. Ali pojenta u tome nije bitno da ja sad ovo isforsiram, iskontrolišem, nego da se pustim i da verujem sebi, da pričam ono što mi se priča. I onda dođem i sve izgleda savršeno. I sve izgleda, ja uživam. A mogla sam da ne uživam. I onda mi vi recite, ali mora da bude teško. Pa ne mora. Nego ti biraš da bude lako ili teško. Ok. Privodimo kraju. Proces koji me je doveo do ostvarenja svih mojih želja. Jel pišete? Jeste spremne? Nadam se da ste spremne. Samo malo da se oporavim. Ok. Prvi korak. I ono što radimo na prvom danu vodiča jeste šta želiš. I prvi korak je uvek da se povežeš sa sobom. Da se povežeš sa svojom dušom. Da osvestiš koje su to želje tvog srca. Šta to znači? To znači, da, molim vas da neko piše u chat samo ove korake ako je neko dobrovoljac. Molim vas, prozovite se sami. Pišite prvi korak, broj jedan, pa šta je šta. Biće pet koraka, tako da čisto bude pregledno i da možete sve da zapišete. Znači, prvi korak je poveži se sa sobom i osvijesti šta želiš. Kako to treba da izgleda? Treba da izgleda tako što ostavljate sebi prostora za uživanje, za vrijeme za sebe. Ostavljate sebi prostor za povezivanje sa svojom dušom kroz tišinu, kroz meditaciju, kroz šetnju, kroz pisanje dnevnika, kroz ono, bukvalno tako što sediš i piješ kafu sama sa sobom i uživaš u trenutku. Znači, apsolutno ostavljaš prostor u danu, planiraš to vreme za sebe gdje ćeš sesti biti sama sa sobom i samo preispitivati, ok, kako se osjećam. Da li mi je lepo? Da li me nešto, da li se energija negdje zakrčila? Šta me trenutno muči? Šta trenutno želim? Šta je ono ka čemu se otvaram? Za šta sam spremna i tako dalje? Moraš da se povežeš sa svojom dušom kroz to neko vreme za sebe. Dobro, to je prvi korak. Jeste mi napisali? Nek neko napiše. Prvi korak jeste poveži se sa sobom i osvijesti šta želiš. Hvala ti, Ana. Drugi korak jeste da poslušaš svoje želje i da kreneš za njima. I to je ovo čemu smo pričali. Znači, kada osvijestiš šta je to što želiš, želim, ne znam, biznis, da ide bolje, više klijenata, želim više novca, želim da nađem partnera, želim da otputujem i tako dalje. Drugi korak je da poslušaš svoje želje i da kreneš za njima. Da daš sebi dozvolu da kreneš za njima. Da bukvalno shvatiš, ok, ovo je moj najvažniji zadatak u ovom trenutku. Da idem za onim što želim. Znači, ovo sam skoro pričala sa jednom polaznicu, mislim da je tu moja klijentkinja sa programa koja je rekla kao često se osjećam kao da imam ono što želim, a onda s drugim strane kao aha, šta ono sve što treba da bude odrađeno. I ja kažem, toliko se mi, to se meni konstantno dešavalo, kao da postoje dve strane mene. Aha, ovo je ono što kao ja želim i osjećam da ovim putem treba da idem kao aha, ali ovo je način na koji se stvari rade. Pa kao, neće meni biti lako i ono neopterećujuće, ne, kao idemo da se napatimo pa da zaslužimo. Ne, znači bukvalno samo treba da poslušaš svoje želje i da kreneš, da njima daš sebi dozvolu i da postaviš sebi te želje kao prioritet. Da bukvalno shvatiš, ok, ne postoji ništa važnije u ovom trenutku od toga da ja idem za ovim željama. Bukvalno hoću da sebi to postavite za sve ono što ste napisale tamo u upitniku, sve ono što sad trenutno osjećate, za što osjećate da ste spremne. Da bukvalno sebi kažeš, ok, ovo je moj prioritet trenutno u životu, ovo je ono što treba da radim, ne postoji ništa važnije od ovoga. Ok, da vidim, ja sam
Tako je. I još jedna stvar koja spada u ovaj drugi korak jeste da, ovo je jako, jako važno, da donesete jasnu odluku. Znači, da se, kada osvijestiš šta je to što želiš, da kreneš za tim i ne samo da kreneš za tim, nego da doneseš odluku da će da se desi. I ovo je korak koji je meni promenio igru u ogromnoj meri. Zato što sam shvatila da ne dobijamo u životu ono što želimo, nego ono ko smo. Ne dobijamo u životu ono što želimo, nego ono u šta verujemo. Ne dobijamo u životu ono što želimo, nego ono za šta stavimo energetski, iza čega stavimo energetski odluku da će da se desi. Znači, nije isto da ja kažem, ok, želim da zaradim toliko ovog meseca i da donesem jasnu, nedvosmislenu odluku. Ja ću da nađem način da toliko zaradim. Ja ću da se otvorim za to. Znači, da bukvalno me ne interesuje kako. Ja verujem u to, idem ka tome, naći ću način i ono, u saradnji sa univerzom naći ću način da se to desi. Znači, ti kada to uradiš, ti bukvalno kada doneseš odluku, ti ne ostavljaš prostor za to da se to ne desi. Ja ne znam kako to drugačije da vam objasnim, ali znate ono, one neke stvari sigurno vam se dešavalo, da nešto toliko prelomite u datom trenutku da kažete, e sad je dosta. E sad ću da idem to da uradim ili idem da to više ne radim. Ali ovo će sad biti moja nova realnost. I toliko donesete snažnu odluku da bukvalno ono kao da ne postoji opcija da se ne desi. Vi ste stale iza toga i to se dešava. I desi se. Znači, ja nisam promenila posao i to sve što mi se nije radilo onog trenutka kad sam bila u fazonu, pa ja, baš bi bilo lepo, kao baš bih voljela. Nego onda kad sam bila u fazonu, druže, idemo da nađemo način, ovo se menja. Ja više nisam podudarna s ovim, ćao, ovo je gotovo. Idem da nađem način, ali to je ono što hoću da kažem, da nađem način, ali u tom nađem način jeste, idem ja da radim sve što je potrebno, a s druge strane idem da verujem da je moguće. Znači, želim, tu je, sve radi u moju korist, sve će se namestiti savršeno. Ja ne moram da znam kako će se desiti, ja ću dati svoj deo, ali postoji toliko mnogo načina da se to desi. Ako želim, znači da je moje i da će se desiti. Ja samo treba da idem za tim. Ok. Oh, she's on fire. Ok, treći korak jeste detektuj misli koje ti govore da ne možeš da dođeš do svojih želja. Detektuj ono u sebi što ti govori da ne možeš da dođeš do onoga što želiš. Zato što je neminovno da će se to pojaviti. Jer da se to ne pojavlja, ti ništa ne stoji na putu, ti bi već imala to što želiš. To bi već bila tvoja realnost. Ti bi već apsolutno davnih dana to manifestovala. Čim si poželjela, to se desilo. I to je ovo što ja kažem, ne znam, za epilaciju ili za frizera ili šta god. Znači, to su neke stvari za koje ja nemam blokade. Znači, ok, postoji neka mini blokada, lako mi je da otklonim. Međutim, mi za neke stvari koje su nam jako važne, jako imamo duboko ukorenjene blokade i misli koje nam govore da ne možemo. Mislim da Nikola dolazi nam u zavet. I onda je naš najvažniji zadatak. Ajde, čekajte, nećemo na četvrti korak. Ajmo na treći dalje. Znači, ja sam kao već završavam s tim, kao to nema nikakve logike, ali moram da vam objasnim zašto nema logike. To što ti govori u tebi da nešto ne možeš, prvo da kažem ovako. To kažem, nešto ti stoji na putu, ono što ti govori da ne možeš, ono što ti je prepreka. I ovim se detaljno bavimo, mislim da je drugi dan vodiča. Znači, šta ti sve stoji na putu i kako da to otkloniš? Ja sam negdje pročitala da kao od svih prepreka koje ti stoje na putu, samo 20% je spoljašnjih, 80% je unutrašnjih. Ja bih rekla da 100% unutrašnjih prepreka, ne postoji ništa spolja što te koči, ali ajde da kažem, ok, možda nekad nešto, neko ti treba, neki ljudi, nešto nije, bla, neko ništa može da bude, što zaista ne verujem u to, ali ajde da kažemo, neki je i 20% prepreka spoljašnjih. Međutim, 80% prepreka su unutrašnje i 80% prepreka su one naše misli i uverenja koje govore, a pa ti to ne možeš, nama je to teško. Evo vidi kako je to za ljude poput nas teško. Evo vidi kakve dokaze imaš iz prošlosti da to za tebe je teško i da je teško izvodljivo i tako dalje. Znači, mi tokom odrastanja prikupljamo neke misli koje nisu naše. Ja uvek kažem, tvoje prirodno stanje je stanje u kom ti veruješ u sebe. Tvoje prirodno stanje je stanje u kom ti, ono, nema za mene nemoguće. Imaš samopouzdanje, veruješ u sebe, sve ti ide lako, prirodno i tako dalje.
Međutim, mi naučimo da budemo nesigurni, ne samo pouzdani. Mi naučimo da mislimo negativno. Zato što većina ljudi misli negativno, kao ne želi da se razočara. I tako funkcioniše ulica generacije u generaciju, prenose se ta neka glupava uverenja, tog tipa nema leba bez motike, to teško je, nema para u državi, jako je nesigurno, samo traži siguran posao, stabilno, udaj se, izrađuj decu, tu ti je najbitnije, kupi stan, moraš kupiti. Znate već kako to funkcioniš. I onda kad ja na primjer uvek čujem svoje roditelje, kad je nešto dođe mi kaže, ja bi baš to želela dok sam živala s njima i dok sam bila mlađa. Dođe mi kaže, a moja mama kaže, Ana, majs. Majs, se došla tu nešto, izmišljaš. E, znači, to su one, to su ti neki glasovi koje smo mi pokupili, te misli koje mislimo, koje nam ne služe. I onda mi kad dođemo na jedan coaching, krećemo da pričamo i kao, ja mislim, kako kaže jedna devika, ja mislim, meni jako sporo, treba mi jako puno vremena. Ja kažem, a čije je to misao? Ko to govori? To ti ne govoriš, tvoja duša ne govori. Čija je to misao? I onda krenemo da kopamo i shvatimo, aha, to su misli koje smo mi naučili da mislimo. Znači, to nisu misli koje smo svi rodili, koje su univerzalna istina. To što nešto misliš ne znači da je istina. To što nešto misliš ne znači da je istina. To je tvoja istina zato što veruješ u to. Ali kad počneš da veruješ u nešto drugo, tvoja istina će postati nešto drugo. Mi smo kreatori svog života. Dobijamo ono za šta smo podudarni. Dobijamo ono na čijoj smo frekvenciji. Ono na čiji, onaj ishod, onaj rezultat na čijoj smo vibraciji. Ako ti želiš da otputuješ, evo ja želim da putujem krajem godine. Ja koja idem na putovanje sam ovde. Znači to je određena energija. Tačno znam kako se ta verzija mene osjeća, kako ta verzija mene izgleda, kako ona provodi svoje dane, šta misli, kako se organizuje, priprema za put i tako dalje. Ona je ovde. Ja sam trenutno ovde. Ja moram da svojim načinom razmišljanja, svojom emocijom i energijom koju te misli i emocije odašilju, se popnem ovde. E, ono što je problem je što mi, ako je ovo putovanje, biznis, novac, prijatelji, partner, izgled, zdravlje, šta god je. Mi smo ovde. Moramo da dođemo ovde. Ako nemaš blokade, ti poželiš i onda kreneš tebe, ha, pa moguće je to, šta ću da uradim, naći ću način, ha, verujem, otvaram se i tako dalje. Tup, dođeš. Međutim, šta je problem? Problem je kad ti želiš ovo. Recimo da je moj biznis pre godinu i dve bio ovde, a ja sam bila ovde. I ja hoću da se podignem, ali onda kažem, pa da li ti to ne možeš? Tup. Pa da li, kao u mojoj porodici nema preduzetnika? Tup. Pa da li žene ne znači? Tup. Razumeš? I šta je onda zadatak? Sve te misli koje si naučila da misliš, sve te misli koje ti se vrte u glavi, moraš da objasniš sebi zašto nisu istine. Četvrti korak. Objasni, samo da kako sam ga definisala. Objasni sebi zašto ni jedna od tih misli nije univerzalna istina. Znači, ti misliš misli, one su istina za tebe, ali one nisu univerzalna istina. Ne mora da bude tako, ti možda misliš drugačije. Ja sam morala da počnem da verujem, ok, moguće je za mene, evo koliko žena, Ana, hvala ti puno što pišeš, evo koliko žena ima biznis, evo koliko žena je uspešno, pa ja osjećam duboko u sebi da je za mene moguće, znači za mene je moguće, verujem u svoje želje, možda je tu sa razlogom, ja ću učiniti sve što je potrebno da bi došla do svog posla, i tako dalje, i tako dalje. I svaki put, a neminovno je, vraćat će ti se te misli, moraš da objašnjavaš sebi zašto nisu istine. Znači, ti si sad u programu, naučila si svoj mozak da misli na određeni način. A ti želiš da misliš drugačije. Ok, idemo da naučimo mozak da misli drugačije. I onda sebi objašnjaš, ok, ovo ne mora da bude moja istina. Šta želim da bude moja istina? I zašto će sad to biti moja istina? Pa zato što se osjećam bolje, pratiš emociju. I onda kažeš, evo, ako ja ovo sad želim, ali mislim, aha, nemoguće. Evo, recimo, ne hoćeš da trudniš. Ja želim sad bebu, ja sa bebom sam ovde, evo ja sam danas ovde i nisam trudna. I sad ja hoću da zatrudnim, da se popnem ovde, ali ja kažem, pa da li, evo, već koliko puta ste pokušali, ali se nije desilo. Znači, krećeš da se dižeš kao želiš i bukvalno ulaziš u energiju te želje i tog rezultata, tog cilja. I onda tamo kreneš da želiš, kreneš da se otvaraš, krećeš da se dižeš i onda kažeš, pa da li, evo, koliko smo puta pokušali, ništa se nije desilo. Tup. I moraš sebi da objasniš onda, evo, na tom primjeru ili na svakom, bilo kom drugom, koji se odnosi na vas. Zašto to ne mora ništa da znači? Zašto to nije univerzalna istina? Onda kažete, pa dobro, koliko ljudi je probalo i posle stotog puta su zatrudnili prirodno. Evo koliko ljudi je posle, ne znam, prve veštačke oplodnje zatrudnilo. Evo koliko ono se dešavaju čuda. Onda ideš tražiš bukvalno priče ljudi koji ono imaju neobjašnjive načine na koje su došli do bebe. Znači, ideš i podižeš svoju energiju, svoju vibraciju i objašnjavaš sebi zašto to nije univerzalna istina.
da tebi je sad teško da zatrudiš, da je tebi teško da dođeš do klijenata, da je tebi teško više da zaradiš. To je tvoja istina samo zato što veruješ u to. I dok imaš dokaze iz prošlosti, ali sada kada misliš drugačije, drugačije se osjećaš pod uticajem tih misli. Znači uvijek ide misao, emocija, akcija, rezultat. Znači misliš drugačije misli. Ajmo iz početka. Mislila si ove misli, bila si podudarna sa ovim rezultatom. Znači mislila si ovu misao, bila si podudarna sa ovim rezultatom. Sada misliš ovu misao koja je vibracijski, energetski više, zato što je pozitivnija, srećnija, više u skladu sa tobom. Zašto je pozitivnija i srećnija? Zato što ti tvoja duša govori da, to je misao koju treba da misliš da bi došla do rezultata koje želiš. I ti kako se dižeš, dižeš, tup, postaješ podudarna sa ovim rezultatom. Ali ne možeš ovdje da budeš podudarna sa ovim rezultatom. Znači ti si ovdje sad u ovom trenutku, ovdje je tvoja želja. Moraš da se poveš s tom, da osvestiš koja je to želja. Da daš sebi dozvolu da kreneš za njom i da odlučiš, ok, idemo, idemo da nađemo način, znači sve će se namestiti, odlučna sam. I onda kako kreneš, aha, udariš u plafon i kažeš, aha, nešto me koči, evo zašto ovo nije istina, evo šta ja želim da bude moja istina. Misliš drugačiju misao, otvaraš se, tup, eto ga. Kako da dođeš, ovo je peti korak, posljednji, šta je ovo, to je. Samo nekako se pisao. Nisam dobro napisala, nisam sažeto napisala. Provodi vreme u energiji pardon, provodi više vremena u energiji ostvarene želje nego u ovoj energiji u kojoj sam sada. Ili provodi više vremena u realnosti u kojoj je ostvarena želja, nego u realnosti u kojoj si sada. To je tvoj najvažniji zadatak. Zašto? Zato što upravo to, kada ti misliš, znači, ajmo drugačije, ova osoba koja ima ovo, misli određene misli, osjeća se na određeni način, preduzima određene akcije i samim tim dolazi do ovoga. Osoba koja je ovdje, misli drugačije misli, osjeća se drugačije, vibrira drugačije, privlači drugačije stvari, preduzima drugačije akcije, dolazi do drugačijih rezultata. Znači, ja moram da pozajmljujem misli od ove osobe i samim tim da pozajmljujem emocije, da pozajmljujem akcije, bukvalno da konstantno ulazim u tu energiju da bi ja postala ona. Jer ti bukvalno svaki put kad uđeš, znači sedneš i kažeš ok, idem da zamišljam da sam već tamo, idem da zamišljam da sam već trudna, idem da zamišljam da sam našla partnera, idem da zamišljam da sam izgradila svoj biznis, da sam došla do te cifre, do te zarade, da izgledam tako i tako. Kako se osjećam? Ko sam ja? Kako izgledam? Možda ideš iznutra, možda ideš od spolja. U smislu, možda se zamišljaš da si ta osoba i sad kao kako se osjećaš ili da se gledaš kao, da se gledaš sa strane. I onda kažeš, ok, kako izgledam? Kako se osjećam? Šta mislim? Kako vibriram? Kako provodim dan? S kojim ljudima provodim vrijeme? Šta više ne radim? Šta više radim? I tako dalje. I onda sve više postaješ ta osoba. Približavaš se svakom mišlju, svakom akcijom, svakim tim trenutkom koji provodiš u energiji te osobe i dolaziš do nje. I zato, kada osvestiš šta je to što želiš, kreneš za tim, doneseš jasnu odluku i osvestiš šta te koči, pusti sebe da te koči. Mi se jako zakopamo time što mislimo, aha, mene sad to koči, znači ja kao neću uspeti. Aha, znači evo ova prepreka i onda odustajemo. Aha, naišla sam na prepreku, vraćam se. Ne, potpuno je u redu da ti misliš ono što si mislila, da ti prva misao bude ona misao koju si mislila već jako dugo godinama. Ali to više ne mora da bude tvoja istina. Znači ti sada biraš da misliš drugačije. I onda kažeš, ok, u redu da sam ovo pomislila. Šta ja zapravo želim da mislim? Kako ova osoba razmišlja? Pozajmljuj misli od nje, pozajmljuj emocije, pozajmljuj njene navike, pozajmljuj njen način razmišljanja, njen izgled, njeno funkcionisanje u svetu, pozajmljuj i približavaćeš joj se sve više i više. Znači svaki put kad padneš, podigneš se. I objašnjavaš sebi, ok, zašto ovo ne mora da bude moja istina? I kako da se približim ovoj osobi sve više i više i dođem do onoga što istinski želim u ovom trenutku. To je proces manifestacije. Znači, poenta je da budeš energetski podudarna sa onim rezultatom koji želiš, da uđeš bukvalno u ovu realnost u kojoj ti to imaš, ali da bi ušla u tu realnost moraš da budeš na energiji te realnosti. A da bi bila u energiji te realnosti moraš da otklanjaš ove prepreke koje ti spuštaju energiju. Nadam se da sam na najbolji mogući način objasnila. Kažem, uvodiču o svemu ovome pričamo tokom 4 dana. Znači, ovo je samo ono zagrebali smo po površini, ali sve te detalje pričamo tamo mnogo detaljnije. Oh, nadam se da sam rekla, Ana, hvala ti puno, stvarno, star. Ajde sada,
mi ostavite svoje mailove napišite mi mail u chatu da znam ko je bio. Da vam pošljem više informacije o vodiču. Popiću malo vode tamo dok vi pišete mailove. Hvala vam puno. I onda ću da vam malo wrap it up i napuštam. Ako imate neka pitanja, sad je trenutak da ih postavite. Ne mogu da vam opišem kako sam se osjećala dok sam čitala vaše želje i manifestacije koje želite da ostvarite, zato što toliko znam koliko su vam dostupne. I toliko znam da su vam te manifestacije samo prvi korak ka onom životu koji želite da živite. Ono što želim da vam kažem evo na kraju, neka bude ono što osjećam da treba da kažem u ovom trenutku, a to je da nema kraja. Da ste došli na ovaj svijet, da postižete sve više i više, odnosno da budete sve više i više u skladu sa sobom, da budete sve srećnije i srećnije, sve mirnije i mirnije, sve usklađenije i usklađenije, da živite sve bolji, usklađeniji, uspešniji život na svim mogućim poljima i na svaki mogući način i da tokom vremena postaje samo bolje i bolje. Tako je život zamišljen. Život nije zamišljen da bude borba, da bude teško, da dobijete samo delić onoga što istinski želite. Ne. Život je zamišljen da bude čaroban, magičan, spektakularan. Život je zamišljen tako da tokom vremena sve više otkrivate koliki su vaši potencijali, koji su vaši kapaciteti, šta vi sve možete, šta vam je sve dostupno, koliko je život fenomenalan. Ali ako igrate na malo, ne možete to da otkrijete. Ja sam dugo imala neko uvjerenje, jao, kao ako postignem sve što želim, kao postat ću mi jako dosadno. I to me je jako blokiralo i kočilo u onome što sam željela da postignem u životu. Ja sam shvatila, Ana, igra života se nikada ne završava. Nikada se ne zaustavlja. Kad budeš bila najsrećnija moguće, postojaće još srećnije. To je ono što Neil Donald Walsh kaže u knjizi Srećni od Boga. Da li želite, da li ste srećni, da li znate da možete da budete još srećni? Da li znate da možete da budete još srećniji od toga? Da li znate da možete da budete srećniji od Boga? Ja za 7 godina, ajde da kažem 7, 7 godina radim na svemu ovome, ali ajde da kažem da primenjujem ovo baš onako istinski, možda 5 da sam onako kao shvatila kako stvari funkcionišu. Ja nisam imala loš dan. Nisam imala situaciju u kojoj sam se osjećala bespomoćno, u kojoj sam osjećala da kao jao, dešava mi se nešto, nemam kontrolu i tako dalje. Imala sam teške situacije, imala sam trenutke u kojima sam se tako osjećala, imala sam trenutke koji su mi bili izuzetno izazovni, najteži trenuci u mom životu desili su se kroz tih 7 godina prethodnih, ali nikada se nisam osjećala više samo, nikada nisam osjećala da sam bespomoćna, jer znam da, nikad, da je to najudaljenije od istine. Emocija najniže vibracije je, najniže energije je nemoć, zato što je najudaljenija od istine. Ti nikada nisi nemoćna, ti imaš svu moć ovog svijeta u svojim rukama, imaš ceo univerzum na svojoj strani, nikad nisi nemoćna. Uvek si u kontroli, uvek se sve dešava na najsavršeniji mogući način. I onda kad to znaš, nemaš više čega da se bojiš. Onda znaš da je sve savršeno. Onda znaš da onda razumeš stvari. I ako mi je što u životu pomoglo da izgradim život kakav sam željela, to je što sam počela da gledam širu sliku, da učim i da razumem ljude. Da razumem zašto se stvari dešavaju, koji su to univerzalni zakoni i principi. Da shvatim da ništa nije slučajno, nego se sve dešava sa vrlo očiglednim i jasnim razlogom. I čak i onda kada ne vidim koji je taj razlog, znam kako da posmatram stvari tako da na kraju otkrijem koji je to razlog u smislu da osvestim šta je ono što se u tom trenutku dešava, šta je ono što ja treba da naučim iz te situacije, šta mi donosi ta lekcija u život. Znači da idete kroz život potpuno svesni, sa potpunom ono, kontrolom, ali kad kažem kontrolom ne mislim ono kao grčevite kontroli, nego ja sam u kontroli, ali isto tako prepuštam kontrolu ovom izvoru, ovoj sili koja se nalazi svuda oko mene, jer znam da se sve dešava za moje najveće dobro, da se sve savršeno slaže i da je ovo najsavršenije iskustvo života moguće zato što ga živim u skladu sa sobom. I zato o svemu ovome pričamo, zato što kad si u skladu sa sobom, onda je život spektakularan, magičan, predivan, onda se postaje sve samo bolje i bolje. Onda živiš sve veću i veću ljubav, imaš sve više i više predivnih iskustava, predivnih ljudi oko sebe, sve više i više
dotičeš ljude kroz svoj posao, sve više i više se ti spoznaješ kroz svoj posao i kroz svoju tu neku kreativnost, zarađuješ sve više i više, imaš sve više i više slobode u svakom mogućem smislu. Sve postaje samo bolje i bolje zato što je tako život i zamišljen. Jel stvarno misliš da si došla ovdje, da dostigneš ovdje ovaj maksimum i da kažeš aha pa to je to? Ne, znači nema maksimuma, ti biraš koliko daleko želiš da ideš, a kad znaš da nema kraja, onda biraš da igraš igru koja nema kraja, u kojoj sve postaje samo bolje i bolje, a ti si u pozoru, Bože, pa šta me tek sad čeka, šta me tek sad čeka? E, to je ono na čemu ćemo da radimo sledeće nedelje i to je ono što ćemo da otkrijemo i da naučimo, ok, kako život može da bude sve spektakularnije i spektakularnije tokom vremena. Stvarno sam uživala, nisam planirala da traje sati 42 minuta, ali verujem da je izašlo sve ono što sam želela da kažem, ništa nisam propustila. Pustila sam inspiraciju da maksimalno odradi, pustila sam univerzum da priča kroz mene, tako da nadam se da ste dobile ono po što ste došle, možda i malo više. Nadam se da će vam kraj ove godine biti najlepši mogući do sada, da će se desiti sve te manifestacije koje priželjkujete i ako se ne dese da shvatite ok, možda me nešto još bolje čeka, možda ja ni ne znam šta me čeka. I da ćete zaista 2024. da pokidate i ne želim vam, ne znam, kao neki uspeh dostignute ciljeve i šta god želim da budete u skladu sa sobom. Da osjećate da ste baš tu gde treba da budete, da se stvari dešavaju baš onako kako treba da se dešavaju i da sve funkcioniše na najsavršeniji mogući način, a da se vi prepuštate i uživate u životu. Tako da to je to. Nastavljamo priču na vodiču. Poslaću vam mail sad sa više informacija. Koga zanima, moći sve da nađe na landing page-u. Nadam se da ću vas vidjeti u velikom broju, nadam se da ćete zakoračiti u svoju moć i da ćemo zajedno raditi na tome da kompletno transformišete svoj život u ovoj i narednoj godini. Hvala vam što ste bile ovdje, hvala vam što gledate da učite, hvala puno Jovan. I mi se vidimo na vodiču, ali tako? Nastavljamo dalje ovu priču. Hvala vam što ste bile ovdje, hvala vam što činite ovaj svijet boljim mjestom, radom na sebi i što birate da zakoračujete u svoju moć i u svoju autentičnost i tako obogaćujete ovaj svet i sve ljude oko sebe. Hvala vam puno i vidimo se na nekom narednom predavanju. Vidimo se. Pozdravljam vas. Ćao.